Praktično sve veće reke su u Evropi zaledile i to je bio velika količina leda, šta znam. I tad se prvi put pojavila velika jata labudova koje su došla malo južnije. Sletelo je nekih 30 nešto labudova na Zapadnu Moravu i naravno lokalni divljaci koji, jel tako, ljudi, ne bih nazvao ljudima, su odmah uzeli puške i praktično pobili sve labudove. Primetili smo recimo kad smo radili istraživanje šumskih sova, koje su dosta agresivne. Ove su, ono, pesma. Utina, ono, ništa, ono. Ona kad uđe u tu sezonu jako debela i pripremljena, ona nosi više jaja. Kad imaju veliko leglo, užasno su agresivne. Zmijer ima fantastičnu osobinu da lebdi u mestu. On je onako beo uglavnom sa nekim brown površinama i tačkicama, lebdi u mestu, pomera glavu i obruši se i uhvati svoj plen. Oni su selice, prave selice. Oni odlaze u Afriku, dole malo klopa kobre i ko zna kakve zmije i onda se vrati ovde i juri smukove. Jednu grlicu da ubiješ u Srbiji, platiš manje nego da popiješ kafu ovde u kafiću. To je ugrožena vrsta, ona košta 2,5 evra. 2,5 evra po grlici? Po komadu. A prepelica evra ili 2 evra. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo, samo da se zahvalim svima vama koji nas pratite i da se zahvalim svima vama koji nas podržavate. Ovoga puta vas neću daviti posebno oko toga da li da zapratite naš kanal, da li da nas podržite na Patreonu i PayPalu. To verovatno već dobro znate, ali ono što ću da vas zamolim svakako jeste da ispratite ovaj uvodni deo kada su naši sponzori, to jest naši partneri u pitanju. Naš princip je da zapravo kada počne razgovor, taj razgovor bude kompaktan, taj razgovor ne prekidamo nikakvim reklamama niti ništa slično. Nažalost, ne možemo to uraditi u vezi sa YouTube-om, s obzirom na to da ukoliko nemate premium nalog, reklame izlaze nevezano za nas. Ali bez obzira na to, da bi razgovor bio čistokrvan, da bi razgovor bio sačuvan i da bi razgovor bio integralan bez ikakvih prekida onog trenutka kada sa gostom priča počne, važno nam je da uvodni deo onda ispoštujemo, jer ukoliko to vi uradite vi, za vas možda malo cimanje, ali nama zaista znači mnogo i hvala vam puno na toj vrsti podrške, jer znate koliko nam znači. S druge strane, želimo da se zahvalimo naravno našim partnerima zbog kojih sve ovo postoji, jer da nema njih ne bi bilo ni nas. Pre svega se zahvalimo partnerima koji su tu sa nama od samog početka. U pitanju je kompanija Volt. Kao što znate, Volt je sajt za kućnu dostavu koja dostavlja svašta nešto, ne samo klopu, nego možete da poručite različite namirnice iz prodavnica, možete različite usluge koje kakve da vi da poručite. Potrebno je samo da napravite profil zapravo na Voltu i da vidite šta sve ima u ponudi, a uz profil iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta, što verovatno znate, Agilast, i ostvarite ćete 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 porudžbine. Dakle, pre nego što pustite ovu epizodu, lupite pauzu, napravite profil, iskoristite promo kod Agilast, poručite nešto gotivno i uživajte u epizodi koja sledi i koja je veoma, veoma edukativna. Jedna od najedukativnijih koje smo imali do sada. Za razliku od Volta, koji su naši najstariji partneri, naš najnoviji partner je United Cloud. U pitanju je istraživačko-razvojni centar United Cloud, jedna od retkih tech kompanija koja radi na razvoju sobstvenih rešenja koje ljudi regionalno koriste u svakodnevnom životu. Za razliku od većine koja se bavi outsourcingom i pružanjem tehnoloških usluga svojim inostranim klijentima. Od lansiranja TV modula Eon TV, za koje verovatno znate, 2017. godine, razvili su mnoštvo sinergetski povezanih digitalnih proizvoda i platformi za potrebe telekomunikacione i medijske industrije. To ih čini jednom od najbrže rastućih tehnoloških kompanija sa više od 320 stručnjaka koji donose svetske trendove i inovacije u region. Čekirajte ih. S druge strane, ovo leto je prilično radno, ne samo za nas, već i za vas, te smo zbog toga stalo na putu. Na jednom od naših putovanja trebalo je da pogledam neke materijale koji su bili dostupni samo na torrentima. U inostranstvu pristup torrentima nije kao kod nas, te sam i ovoga puta iskoristio VPN koji mi obezbeđuje da lokacija i download torrenta ne može da se poveže sa mojim identitetom i uspešno sam stigao do svih materijala koji su mi bili potrebni. A to sam uradio zahvaljujući VPN-u. E sada, šta je VPN? To je virtualna privatna mreža koja štiti tvoju vezu dok koristiš internet i naš partner Surfshark je jedan od najboljih VPN pružalaca usluga. Jedan od mnogih benefita Surfsharka jeste što možeš slobodno da downloaduješ torrente, jer se tvoja lokacija i istorija pretraživanja ne može povezati sa tvojim identitetom, a također ti omogućava pristup jeftinijim avionskim kartama i hotelskim smeštajima. Surfshark One je dodatak VPN-a, odnosno Surfshark VPN-a, koji se sastoji od skupa sigurnosnih usluga poput Surfshark antivirusa, koji pomaže da zaštitite svoje uređaje od antivirusa, brzo ili u potpunosti skenirate svoj uređaj, te da dobijete zaštitu od virusa u stvarnom vremenu.
S druge strane, ukoliko želiš da imaš pristup torrentima gde god da se nalaziš, ali i pristup jeftinim avionskim kartama, reši taj problem uz Surfshark. Nabavi Surfshark VPN preko Agilast linka u opisu videa. Ostvari ekskluzivnu ponudu i dodatna 3 meseca gratis uz Agilast promo kod i uživaj u bilo kom videu koji si poželao ili poželala da pogledaš da pogledate. E sada, već smo milion puta spominjali da naši prijatelji iz Vozi aplikacije imaju odličnu ponudu paketa pomoći na putu i da kod njih dobijate sigurnost na putu širom Srbije i Evrope. Ali važno je da kažemo i to da u Vozi aplikaciji konstantno postoji veliki popust za kupovinu svih paketa. Kako je to moguće, pitate se. Ukoliko Vozi aplikaciju preporučite svojim prijateljima, svaki prijatelj koji se registruje putem vašeg linka donosi vam po 5% popusta i tako možete sakupiti čak 40%. Evo jednog primjera. Ukoliko kupujete Vozi Evropa paket, jer uskoro putujete, na primjer, na more, uz poput od 40% cena tog paketa je samo 3.299 dinara umjesto 5.499 dinara. Također, ukoliko ste već Vozi korisnik i paket vam ističe uskoro, ne zaboravite da iskoristite ovaj odličan popust za obnovu svog paketa. Budite sigurni gde god da krenete svojim automobilom, Vozi aplikacija je vaš najbolji saputnik. Instalirajte Vozi, odaberite paket i vozite bezbrižno. Kad smo već kod vožnje, da pozdravimo naše partnere iz Mazde. Jedan od ključnih postulata Mazde je dizajn u čijem središtu je čovek. Sve što Mazda stvara je dizajnirano oko čoveka, tako da je svaki automobil napravljen za stvarne ljude u stvarnom svetu. Ali da bi taj čovek postojao, prvo mora prirodu da stavi u svoje središte. A time se bavi naš sledeći gost. U pitanju je Milan Ružić, doktor veterine i direktor Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Sa njime smo govorili o vrstama ptica, njihovim staništima, životu, ekosistemima, problemu očuvanja staništa u ugroženim vrstama, ali i o problemu krivolova kao i potencijalnim rešenjima. Sledi podcast. Uživajte. Zdravo, Milane. Ćao, Galebe, legendo. Kako si? Do jaja. Danas ćemo pričati o pticama. Sjajno. Čekaj, šta se ovde imam? Dobrodošli u naše jato, ovaj pamflet neki. Da, to je jedna mala brošura u kojoj mi objašnjavamo šta u principu radimo, čime se bavimo. Mm-hmm. I pozivamo ljude da se priključe najvećem jatu u Srbiji, ljudskom jatu, da, koje radi nemerljivo kvalitetne stvari i jako je bitno to jato kao takvo za naše celo društvo. Aha. I tu su neke dve zanimljive knjige, o tome možemo malo i kasnije. Dobro, dobro. Ovo su ptice Srbije i Evrope, vodič za raspoznavanje. Ima ovo jedno 4-5 kila. Pa to je dobro i za samoodbranu, a dobro i za učenje, naravno. Sjajno. Ovde je bukvalno na svakoj stranici ono po 10-20 ptica različitih i više, čoveče. Da, ima... Sa svim opisima... Ilustrovane su fotografijama, tako da svako, ako se malo potrudi, izađe u prirodu, može da prepozna sve ptice koje žive u Evropi. Sjajno. Tu ima 928 vrsta, ako se ne varam, u Srbiji zabeleženo nešto preko 370, tako da izvolite. Dobro, dobar procenat evropskih ptica se nalazi kod nas. Kako da ne, pa zato što je Balkansko poluostrovo i Srbija kao njegov deo su centar biodiverziteta, odnosno centar diverziteta generalno za ovaj deo sveta i vrlo smo zanimljivi kao područje. Za ptice. Pa za sve smo zanimljivi, pa i kulturološki, istorijski, gde god se obrneš, jasne, okreneš, da, mi negde tu iskačemo. Da, barska kokica. Haos. A šta ti je ovo? To je jedno malo starije izdanje, starije od pre otprilike 4 godine, to je najkapitalnija stvar koja je izdata o pticama Srbije. Tu sam također bio jedan od urednika, zajedno sa još dve institucije objavili smo crvenu knjigu faune ptice. Crvena knjiga, pretpostavljam, zato što su ugrožene vrste. Da. Ovo su ugrožene. Svaka ozbiljna država na svetu ima svoje crvene liste i svoje crvene knjige u kojima se kaže koliko koja vrsta je ugrožena, mm-hmm, što znači da se procenjuje, jel tako, za koji period otprilike može da nestane, da, i kolika je u stvari njena realna ugroženost, i onda se daju mere koje treba primijeniti. Sad ja se nadam da to neko ko treba da čita, da čita. Da, samo stavimo ovako sa strane, da ne smeta ovdje između nas. Jel, okay. Struka i nauka su rekli svoje, sad samo da prionemo na posao. Tako, samo. Znaš šta, za svih ovih skoro 200 epizoda koje smo uradili i isto toliko različitih tema koje smo obradili, još uvek nisam sreo ni jednog stručnjaka, ni jednu stručnjakinju ni iz jedne oblasti koji nisu rekli istu tu rečenicu. Sve, nauka je sve rekla, sve se zna, istraživanja su sva urađena,
sve tehnologije postoje, sve veštine postoje, sva znanja imamo, samo treba da prionemo na posao, samo treba postoji politička volja. Pa od prilike tako. Jeste, negdje nam manjka i ljudi i stručnjaka za, za neke stvari, ali to se da napraviti. Školujemo mi finu i pametnu decu, ali nikako da ih stavimo u pogon. Tako je, mislim da je to veliki minus. A još jedna stvar, prema što počnemo sa razgovorom, jel ove knjige mogu se nabave negdje? Pa ta gornja knjiga, dakle, Ptice vodič, Srbije, da, Evrope. Može da se nađe preko nas, Društvo zaštite i proučavanje ptice Srbije, imamo neki web shop, odete tamo i knjigu možete da pronađete, tako da samo izvolite. Eto, ako ste često u prirodi ili relativno često, a zanima vas da prepoznate šta čega sve ima, barem kad su ptice u pitanju, evo, prilike, kupite ovu knjigu, sjajno. Stavit ćemo mi link neki da mogu ljudi da kupe. E, dobrodošao. Bolje te našao. Dakle, ti si, da odmah napomenu, ti si predsjednik Ornitološkog saveza, je li tako? Ja sam izvršni direktor Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Okay. U posljednje 4 godine, pre toga sam godinama bio član i deo upravnog odbora i tako dalje. U principu vodim jednu organizaciju koja trenutno ima oko 20 zaposlenih, imamo skoro 1000 članova i desetine hiljada pratilaca i prijatelja, saradnika, s kojima sjajno delimo dobro i zlo. Sjajno. A još zanimljivija stvar, iz Čačka si, ali živiš u Novom Sadu? Tako je, ali jedno vreme sam živio u Beogradu, tako da imam me svuda. Da, da, da. Hajde, da prema što se pozabavimo samim pticama, mene zanima prvo da saznamo malo više o tebi. Ti si po struci veterinar. Tako je. Tako, doktorirao si? Ja sam doktor veterinarske medicine, završio sam Poljoprivredni fakultet, departman za veterinu u Novom Sadu, 2009. godine, ali međutim nikad nisam radio u toj struci, jer prosto nije me nekako privlačilo do samog kraja. Više sam uvijek bio ljubitelj divljine, divljih životinja. Nažalost, studije veterine u Srbiji uglavnom ne uključuju divlje životinje ili u vrlo malo procentu, tako da ta neka znanja i veštine mogu da mi koriste, ali nedovoljno ih je. U principu ja sam i od početka svojih studija nekako se prebacio više, se bavim biološko-ekološkom strukom, a razlog je upravo taj što sam ja dete iz jedne ruralne sredine, otac je bio lovac i u jednom trenutku je on čak i prestao da lovi, ali ja sam nekako uvek koristio priliku da s njim, sa svojim dedom, njegovim ocem, nekako boravim u prirodi i tu sam negde pokupio te neke elemente istraživačke. Znaš, želeo sam uvijek da vidim šta to živi, šta se čuje, šta je to u grmu, slušati njihove priče, neke dogodovštine. Međutim, nikad me nije privlačilo niti oružje, niti sad, naravno, lov i ubijanje životinja na taj način. Više sam ih voleo žive u pokretu i nekako ih smatrao za tako integralni deo nekog sveta u kome boravimo. Ali priča je vrlo neobična. Ja sam, kažem, upisao veterinu ovde u Beogradu i negde sam se tražio. Znaš, veliki broj mladih ljudi kad krene na studiju, u principu sad misle da baš to njemu leži, pa onda skontaju posle da to nije baš tako. I negde do 2001. godine sam malo lutao i onda je meni život promenio jedan pas. Pas? Da, neverovatna priča. Ćale je radio, on je građevinac i on jednog dana pokupio psa kog je pronašao. Danima se motao tu po nekom gradilištu, doveo ga kod nas kući. Ja sam se zadesio u tom trenutku u Čačku i on kaže, vidi, imam nekog psa, ptičar je, nemački kratkodlaki ptičar, ajde malo vidi, jel on nešto zna, odrastao pas. Ja uzmem psa, to je bio neki september, odvedem ga na neku lokalnu mesto koje volim, na Zapadnu Moravu, i pas meni počne da pokazuje ptice. U principu životinja mi je otvorila oči. Sve ono što sam je do tad znao bilo vrlo površno, malo, ali pas je meni našao prvu crvenu čaplju, prvog bukavca, vodomara i tako dalje. On je i prolazio kroz žbunje, kroz bare, i onda sam ja shvatio da je u stvari taj neki prostor mnogo bogatiji nego što se misli. Čekaj, kako ti je pokazivao? Pa bukvalno odli i markira. Pronađe, na osnovu mirisa pronađe ptice koje su dobro sakrivene ili se nalaze u nekim gustišima, u trsci, u rogozu, istera ih, one poletaju, ja se oduševim. Jer u principu vi kad šetate, vi to ne vidite. Da. Osim ako niste stručnjak, kako ne poznate zvukove i tako dalje. I onda je došla ta neka zima 2001. druga godina, strahovito je hladno bilo. Praktično sve veće reke su u Evropi zaledile i to je bio velika količina leda, šta znam. I tad se prvi put pojavila velika jata labudova koje su došla malo južnije. Sletelo nekih 30 nešto labudova na Zapadnu Moravu i naravno lokalni divljaci koji, jel tako, ljudi, ne bih nazvao ljudima, su odmah uzeli puške i praktično pobili sve labudove. To je bilo nečuveno. Kada je to bilo? 2001. 2001. godine decembar i 2002. godine januar, i ja sam osetio toliki gnev u sebi. Pritom, moram da kažem da tada nisam poznavao niti jednu osobu u životu koja je se interesovala za ptice, koja je imala dvogled, koji je namenjen za divlje ptice, a da nije golubar ili tako nešto. Osetio sam gnev, seo na bus, otišao u lokalnu televiziju i rekao, ja imam nešto da kažem. Stvarno. I tamo bukvalno imao sreće da jedna prijateljica radila kao novinar koji toj televiziji, ona kaže, ok, dođi večeras o vesti i on uradimo jednu reportažu o tome kako vandali ubijaju ptice.
To se odmah zavrtilo na B92, onda je otišlo neke međunarodne televizije. Ja sam shvatio u stvari da ta reč mora još više da se čuje. I sad zamisli šok mojih roditelja, prijatelja u fazonu, šta to tebe boli briga za to? Da, tako radi vekovima. Šta ti sad tu talasaš? Pa čije su to? Pa nisu tvoje ptice. Ma došle su iz Rusije, ima toga puno. Možemo mi to da tamanimo i tako dalje. U principu ja sam ptice otkrio na jedan malo ružni način. Kroz ljudsku bahatost, zlo. Da. Nešto što nam zaista ne treba. Ljudi su otkrili sebi, a posebno meni, tu svoju mračnu stranu. I onda sam krenuo da razgovaram sa policijom, sa inspekcijom, svi su bili u šoku. Niko se nikad nije obratio nekoj instituciji da kaže da zakon treba primenjivati, a postojao je, kad su u pitanju divlje ptice i tako dalje i tako dalje. I tih narednih godina sam polako upoznavao neke istomišljenike, sjajne ljude i ceo moj život, u principu, svi najbolji prijatelji koje sam stekao od poslednjih 20 godina su došli na krilima ptica. Najlepše stvari su mi se desile na krilima ptica. Svoju dragu, s kojom sad imamo dvoje dece, ovo imamo divnu porodicu, sam upoznao preko ptica. Upoznali smo se u Ljubljani, iako je ona studirala u Beogradu, tako da cela ta priča je neverovatna. Šta ste radili u Ljubljani? Pa, to je isto potpuno lude priča. Ja sam tad stanovao u Novom Sadu s jednim cimerom, i on kaže, vidi, ima neka studentska međunarodna konferencija u Ljubljani, dolaze ljudi iz celog sveta, aj se prijavimo. I ja kao, ok, cool, sve, i mi, ja sad sa ekipom iz Novog Sada, s kojim smo tada istraživali sove, prijavim jedan jako zanimljiv rad, imali smo neke neverovatne nalaze u tom trenutku, najveća jata sova na svetu i tako dalje. I ja odem na konferenciju, on mi ispali, on se ne pojavi. I to je bilo najveće ludilo, zato što ja sam 5 dana pre toga bio na jednoj međunarodnoj konferenciji u Holandiji, vratio se iz Holandije i sad zamisli, imam 20 evra u džepu. A karta vozom do Ljubljane košta 3 puta toliko. Da, ja nemam keša, bukvalno. I tu jedan prijatelj iz Beograda, Sever, meni kaže, vidi, ti moraš da odeš, to je sudbinski, jako bitno da odeš. I ja odem na fakultet, poljoprivredni faks u Novom Sadu, i kažem, molim vas, da li možete da mi finansirate, idem na konferenciju, kartu voznu. Oni kao, ok, oni mi plate voznu kartu. I sad je problem bio, pošto mi još uvek smo potraživali su na vize za Sloveniju, i ovo je najluđa priča. Odlazim sa 20 evra u džepu u konzulat slovenački, koji je ovde nedaleko odavde na Kalemegdanu. Bio. Ne znam da li dalje, ali bio. Da, i predajem dokumentaciju i viza košta 20 evra. Ulazim unutra i kažem mi gospođa koja radi na šalteru, vidimo su 1:30. Ja dolazim u 1:30 i sad kontam kao, ok, imam kartu za voz, nemam za kotizaciju za konferenciju, snaći ću se, ali ako mi uzmem ovih 20 evra za vizu, kao, propao sam totalno. I dolazim na šalter, neki dobili vize, neki nisu, i ja dolazim na red, ona me proziva i smeška se i kaže, pozdravio vas je konzul, a vi nećete plaćati vizu, on je to kao rešio, drago mu je što studenti Srbije putuju u Sloveniju. Ja kao, ozaren. Kao, Bože, daj mi znak otprilike. Tako da tu je sve krenulo, neki neverovatni ljudi, bukvalno situacije se nameštaju. Poenta je da morate verovati ono što radite. Da. I da sam ja uvek znao da sam na pravom putu. I u sve tegobe, životne muke, prepreke koje svako od nas ima, neke lepe stvari se dešavaju kad zaista pratite dobar vibe. Da, dobra ti je životna energija, sviđa mi se. Energičan si čovek, što je dobro za ovakve stvari, pretpostavljam. Posebno kada se baviš čime se baviš, sa strašću koju ti imaš. Koja je dobra početna tačka za da govorimo zapravo o pticama? Jer čini mi se da je problem, mislim, ja sam isto deo tog problema, ne izdvajam sebe, potrudim se ponekad da se spremim za razgovor, ali u suštini za mene je ovo takođe jedan od načina da učim, znaš, tako što pozovem ljude koji su stručnjaci, pa onda saznam svašta nešto, jer nisam imao gde, ili sam lenj da sada se raspitujem i nabavljam knjige i idem tim dosadnijim i sporijim putem, ali u suštini čini mi se da ljudi ne poznaju dovoljno floru i faunu prosto našeg podneblja svakako, ali ptice mislim da su visoko na toj listi. Ako je prosečna osoba ume da nabroji 10 vrsta ptica, to je otprilike to, čini mi se. Kažem, nisam ni ja ništa bolji. Tako da se nijedan pojam ne podrazumeva, znači nijedna informacija se ne podrazumeva. Pa me onda zanima šta bi nam bila dobra početna pozicija da počnemo pričamo o pticama u Evropi, pticama na našem podneblju i naravno svim onim koje, a to je veliki broj njih, koje prolaze i kojima je podneblje privremeno stanište. Pa ja sad ne bih da zvučim grubo ili da bilo koga uradim, ali mislim da je poznavanje prirode u tom pravom smislu života koji nas okružuje u stvari jako bitan deo svakog obrazovanog čoveka, odraslog čoveka. Tako. I čini mi se da svako dete kad se rodi ima tu iskru da želi da nauči, da upozna, da je radoznalo. U principu radoznalost je jedna neverovatna pojava koju mi svi nekad
imamo, a možda neki od nas uguša u trenutku nekad u životu, što je vrlo važno. Poznavanje, razvija se, razvija se. Pa neko razvija, neko je malo, jel tako, uspori tokom života. To sve zavisi od osobe do osobe. Ali poznavanje ptice u principu je bitno zato što ptici, ne možemo govoriti o pticama samo kao o nekom biološkom organizmu. Sad ima dve noge, krila, kljun, glavu, leti ili ne leti ili šta god. Bitne su kulturološki. A, mislim, kako se ti zoveš? Galad. Tako je, ne zoveš se modem, ne zoveš se sijalica, niti ne znam, mikrofon. Imaš neverovatno zanimljivo ime i galeb ima strahovito simboliku. Evo, mi smo ovih dana imali jednog galeba koji je sa Malte došao u Beograd. Iskontali smo da je s Malte, tako što ga je naš prijatelj na Malte obeležio, stavio mu prsten i sad je na oporavku u Zovrtu. Nešto mu se desilo, pa nadamo se da će se oporaviti. Sve oko nas je simbolika. Ptice su na nacionalnom grbu. Da. Nisu one tu slučajno. Najveći broj država u svetu, upravo kad govorimo o biljkama, životinjama, ima ptice kao simbol. Ptica nosi neverovatnu simboliku zbog svoje slobode, zbog kretanja, pesme, ponašanja. Ptice grabljivice zbog toga kako izgledaju, koliko su ponosne, kako one sad tu rešavaju neke stvari. Ptice u principu imaju mogućnost da odu i da se vrate kad god hoće. Mi ljudi smo često zacementirani, zabetonirani, nekako vezani za prostor. Znaš, skučava nas ono, porodica, društveno okruženje. Ne poznajemo jezik. Da. Ja sad zamisli recimo seosku lastu koja boravi ne znam, u nekom selu u Sremu i ona spiči nekih 9000 km u Afriku. Znaš koliko nju boli briga koji se jezik govori u Africi. Ona govori jezikom ptica i ptice se međusobno razumeju. To je. Tako da, s te strane ptice zaista treba razumeti i podržati ih, ali ono što je takođe važno za modernog čoveka, govorimo o ono, početak 21. veka, strašne stvari se dešavaju. Pogledajte oluje, pogledajte nestašice hrane, probleme sa vodom, zagađenje i sve ostalo. Ptice su prvi indikator problema. Tamo gde nije dobro pticama, sigurno nije dobro ni čoveku. Da. Postoji recimo priča neverovatna iz Pekinga koji je strahovito veliki grad i Peking je podeljen na neke zone, recimo prva, druga, treća, četvrta zona. U prvoj i drugoj zoni Pekinga gotovo da ništa ne živi osim ljudi. To je toliko nehumano, to je toliko betonirano, a popločano, ne znam, ovim ili onim mermerom, staklima, nema ni jedne jedine ptice. Ja ne bih voleo da se nađem ni kao turista na takvom mjestu, kamo li da živim tamo. Dok već negde kako se odmičete od tih urbanih centara, postaje humanije. Ptice nam pokazuju koliko je human svet u kome živimo. Što ih više ima oko nas, kvalitet života je bolji. Zašto ljudi nakon korone i nakon svega sad recimo kupuju kuće na selu? Beže na periferiju grada, izlaze iz stanova. Da. Shvatili su da kvalitet života se meri tako što imaš manje stresa. Kad imaš manje stresa, onda imaš sve one neke druge parametre, a ptice ti pokazuju koliko je tvoj kvalitet života dobar. Jel, tamo gde ti u dvorištu peva 20 vrsta pevačica, velika senica, plava senica, dugorepa, imaš detliće, imaš sojku, imaš, ne znam, šta god, češljugara, a zamisli dođeš u Beograd i oko tebe samo golubovi. Da, koji su u principu, pa po koji vrabac? To je bleda fleka onoga što je bilo nekad. Iz tog razloga ptice treba razumeti. Da. I ptice su problemo. I mi ne možemo da živimo bez njih. Zato što, evo, mi prskamo recimo komarce i koje kakve insekte iz aviona i to preparatima koji su jako štetni po sve druge organizme, uključujući pčele, druge oprašivače, bila je priča skoro o tome. Da. I sad zamisli, recimo, ubijemo hranu onim pticama koji jedu te insekte. Šta smo onda uradili? Pravimo dvostruku štetu. A to su, recimo, čiope, gradske laste, seoske laste, razne vrste koje žive u gradovima, u principu jedu dnevno na hiljade i hiljade komaraca koje mi toliko ne gotivimo, ali tako? Da. Nam smetaju, im prenose zarazne bolesti i sad mi još utičemo na to da ih praktično istrebimo iz naših sredina. Šta se dogodi? Populacija komaraca samo raste. Da. Znači, ne radimo prave stvari. To samo pokazuje koliko nemudro upravljamo prirodnim procesima. Zašto bi još poznavali ptice? Trebaju nam. Ne. I za druge stvari nam trebaju. Ptice, recimo, love glodare. Evo daću primjer, mi sa klincima kad radimo radionice, pitamo decu, to je neka osnovna škola, kažemo koliko sove daju mleka? I klinci kao, pa ne, kao sove, ne, da, sove daju mleko, ali posredno. Jedan par malih huševa ili utina sa svojim porodicom, to je neka 3-4 mladunca, na jednom imanju godišnje može da istrebi negde, da ulovi negde do 10.000 glodara. 10.000 glodara. Toliko očiste sa jednog područja. Svaki glodar pojede 2 kg stočne hrane, puta 10.000 glodara ili zagadi ili pojede, to je 20 tona hrane. To je dovoljno hrane da ishranite 3 visokomlečne krave koje daju recimo 18.000 litara mleka. Da. Tako da taj par sova s mladuncima donosi direktno ekonomsku dobit jednom domaćinstvu od 800 evra mesečno. To je više nego prosečna srpska plata.
Da. Dakle, jedan par sova u dobro principu si, zarađuje... Dobro si ti tu matematiku radio, ja da ti to, kažem. Ali to je osnovna matematika. Sad zamisli ovu situaciju, da tebi smetaju glodari, da ti prave ekonomsku štetu, da recimo nagrizu ovaj, kablove na objektima, pa dođe do požara i tako dalje. I sad moraš da angažaš ljude, kupiš preparate, pesticide, rodenticide i tako dalje, primeniš ih u životne sredine. Onda izlažemo sebe, domaći divlje životinje, riziku. Svaki pesticid je potencijalno opasan po životnu sredinu. Nije da nije totalno cool i nije sve baš tako lepo kao što piše na etiketama i na reklamama. Tako da, evo, ptice rešava i taj deo problema. Onda, evo, to su 4 vrste lešinara. Da. U Srbiji se u prirodu baci preko 250.000 tona organskog otpada, uginulih životinja, ilegalno. Leševa, klaničkog otpada i tako dalje. Ovi lešinari, recimo kolonije beloglavih supova na Uvcu, godišnje pojede oko nešto malo preko 1000 tona hrane. Dakle, mi u Srbiji bacimo u prirodu 250 puta toliko više hrane, što znači teoretski bi mogli da imamo 250 puta više lešinara. Znači, a ta bačena životinja, krava, evo sad su velike zaraze, ove afričke ove kuge, svinski i tako dalje, te životinje završavaju vodotocima, završavaju ono, u bunarima, u rekama, na njivama, potencijalni izvor drugih zaraza po ljude i tako dalje. Ptice to sve rešavaju. Da. Dakle, ima mnogo stvari gde mi ne možemo ptice da izuzmemo iz našeg životnog prostora i kažemo sad, pa kao ptice su nestale, mi imamo tehnološka rešenja. Za neke stvari nemamo. Za neke druge imamo. Ali koliko to košta? To je sad kao ovi što gaje ogromne, imaju ogromne površine pod staklenicima, plastenicima, pa idu, pa ručno oprašuju biljke. Da. Pa ubacuju neke bumbare unutra, pa ih nešto mere, pa gledaju. Ne, tu u prirodi sve, to je sve rešeno na 1-2. Zato nam treba biodiverzitet, zato što mi od njega zavisimo. Tako. I mi kad štitimo prirodu, mi štitimo pre svega svoj život. Malo to zvuči sebično, ali čovek jeste deo prirode, htjeli mi to da priznamo ili ne, sviđalo se to nekom ili ne, ali mi jesmo deo ovoga. Mi smo nastali na ovoj planeti i moramo uraditi sve da sačuvamo život kao takav. Dakle, vrednost života koja podrazumeva druge vrste, koja podrazumeva druga staništa, druge predele, sve ono što nam je potrebno da bi opstalo. Da, moguće je da će čovjek jednog dana postati međuplanetarno biće, interstelarno teško, međuplanetarno vrlo verovatno, ali pod uslovom, odnosno preduslov je da sačuvamo resurse na ovoj planeti i da uspemo da se sačuvamo dovoljno dugo da razvijemo tehnologiju za tako nešto. Ali ako se ne istrebimo međusobno. To ti kaže, da, mnogo je prepleka. Imamo mi mnogo preče probleme od ono, putovanja na druge planete u ovom trenutku. Ali dobro, malo pre si pomenuo onako usputno da vrabaca nema ni delimično koliko ih je bilo nekada. I sećam se da je pre nekoliko godina ili pre koliko već godina, meni je sve pre nekoliko godina, ja više nemam pojma, da pre 15, 20 ili pre 5, sve mi je pre nekoliko godina. Je počelo sam da čujemo komentari, da čujemo oko sebe, svuda nema vrabaca. Ja lično ne znam koliko sam primetio da ih nema, taj fenomen ili ne, ali dobro, ja sam dugo živeo baš na periferiji i kod mene ih je bilo. Jedina stvar koju sam primetio, recimo, da su nestali svici. Svice sam nekada imao redovno u dvorištu i glavni ritual mi je bio često, nekada davno, da ono uveče kad padne mrak i stavim, i pošto sam odrastao u kući sa dvorištem i dvorište iza kuće, onda stavim stolicu, sednem i posmatram svice u mraku. Nisam ih video, evo, 20 godina skoro da ih možda u poslednjih 15-20 godina video 2-3 puta negde. Ali za vrapce nisam nešto posebno primetio, ali ti ćeš mi bolje reći zašto ih nema i šta je uzrok tome. Odnosno, koliko ih ima tačnije? Pa, u Srbiji živi nekoliko vrsta vrabaca. Mi ćemo ovde govoriti pre svega o ovom vrapcu pokućaru, ovom koji je najčešći u principu u Beogradu. On je pratilac. Kako se ostali zovu? Imamo poljskog vrapca, imamo španskog vrapca koji je došao u poslednjih, recimo, stotine godina ovde na ovo područje iz Mediterana i je još jednu vrstu vrapca kamenjarca. Tako ga popularno zovu. Kako se oni međusobno razlikuju? Vrabac kamenjarac je jako drugačiji. On je nekako žućkast, drugačije šare, jako teško se razlikuju mužjak i ženka. Španski vrabac ima puno više crnih tih neki pre tonova na sebi, veliku portiklu, drugačije formiranu glavu i živi u velikim kolonijama i selice. Aha. Ali ovaj poljski vrabac koga imamo takođe u Beogradu i vrabac pokućar su tu stalno, uz neke male pomeranja, recimo odu, ne znam, par kilometara dalje u toku jeseni i zime gde ima više hrane pa se onda vraćaju i tako dalje. Ali oni su pratioci čoveka. Kad je čovek iskrčio velika područja pod šumom koje su bila pre ono, par hiljada godina ovde na Balkanu, vrabac je došao praktično sa Bliskog istoka prateći ljudska naselja. Aha. I on je iskoristio tu priliku gde mi ono, pravimo kamene kuće, drvene kuće, naseljavao se u strehama
i koristio sve ono što nama je neki nus proizvod. Rasuto, zrnevlje, kad je čovjek počeo da gaji žitarice, ili tako, to je njegova hrana. Potom ostatke od hrane, kad mi hranimo domaće životinje, ono, sve što je rasuto i sena, žitarice takođe, onda dosta hrane ostane u izmetu domaćih životinja. I sve ono što mi ljudi radimo takođe stvara priliku za insekte. U periodu kad mladi vrapci odrastaju, roditelji u velikoj meri nose larve, gusenica, koje kakvih i tako dalje insekata, jer je taj animal, odnosno životinski protein, jako bitan za brzo odrastanje. Sad zamisli koliko recimo treba odojčetu čoveka da poraste i koliko taj period traje, vrabac leži na jajima 16-17 dana i mladunac raste još toliko i on piče napolje. Dakle, nema tu vremena, to je hiperprodukcija. I njihov život je kratak. Koliko živa? Pa vrabac u proseku može živjeti 4-5-6 godina. Aha. Jer njega vreba sve i svašta, ima puno problema, u gradu je zagađenje, manje hrane. Vrabci u gradovima su gojazni takođe, jer jedu pogrešnu hranu. Aha. I zbog toga se manje pare, manje pevaju, ostavljaju manje potomstva, tako da i to ostavlja neki uticaj. Znači, ali isto kao i mi. vrabca bukvalno prati zla sudbina koja prati čoveka. Da. E sad se vratimo recimo na neki Beograd pre 100 godina. U Beogradu pre 100 godina jedva da je bilo motornih vozila. Pa čak su i tramvaje vukli konje. Svuda su bile neke životinje. Čak i ovdje u centru grada su ljudi imali konje, imali su. Ono, ljudi sa periferije su volovima dovozili hranu na pijace. I za tih životinja je ostajala zob, kad se hrane konji, ostajali kukuruz i pšenica. Svuda je bilo nešto rasuto. I nije bilo toliko efikasno. Poljoprivreda nije imala moderne kombajne, moderne traktore. Pa znamo svi kako se ranije čuvao kukuruz, pa to je sve bilo na vetru. Pa tu prolazi. Znači, svuda je prosto bilo neke rasute hrane. Kuće su bile stare. Bilo je mesto da vrabac napravi gnezdo. Ničega od toga sada više nema. Grad je sterilan, on je moderan, on je zaptiven, mi svi stavljamo moderne fasade, nigdje jedna rupica. Ne želimo da nam se nešto uloči pod krov, a ljudima je ranije to bilo normalno. Da imaš neku stariju kuću i 6-7 vrste ptica živi na ili u kući. I to su tvoji podstaneri. Da. Ti imaš čvorka, jednog vrapca, drugog vrapca, jednu sovu, drugu sovu, rodu na krovu i to ti je normalno. Goluba, naravno, gugutku negdje na drvetu pored. Danas ne želiš ništa. Jer tvoja fasada je bela, ona je skupa, ako se neko pokaki na nju, odmah ljudi vrište, prave scene. A u Beogradu se događa nešto drugo. Ta urbanizacija je jako nehumana. Ona je proterala životinje iz grada. I šta se drugo dešava vrapcima je u velikom delu godine jako bitno žbunje. Jer oni u žbunju pronalaze bezbednost. Ako kobac uđe u grad, ako vetruška možda poveri vrapca, ili svraka, ili ne znam, mačka, on najbolji zakon nalazi u žbunu koji je trnovit. Tamo ništa ne uđe. Da, vidiš, sad kada pričaš o tome, razmišljam i negde čini mi se da jedan od lepših prizora mi je uvek bio kada me iznenade vrapci iz žbunastog drveća. Znaš, kad prolazim onako ulicom, pa ih prolazim pored njih, pa ih uznemirim i onda ovako jato celo poleti iz žbunastog drveta. Ali sam upravo sad dok mi pričaš shvatio da je to pojava koju vidim sve ređe i ređe. Nekada je to bila normalna stvar, ono, svakih kilometar naletiš na pun žbun vrabaca, ali sada ne više toliko. A način na koji se održava zelenilo, ne samo u Beogradu, to je negde mantra, da kažemo, veliki grad u Srbiji, jako loše. Imamo to neko drveće koje je dekorativno, niko ne razmišlja o tim živicama okolo i sve se potkresuje. Dakle, zbog neke bezbednosti i pregleda u nekim parkovima, da se ne sakrije manijak u žbun ili šta god, mi držimo to drveće orezano na neki 4-5 metara. Tu nema vrabaca. Dakle, proterali smo ih zbog staništa. Potom, naši gradovi su puni mačaka koje nemaju vlasnike. Ne. Mačka je neprijatelj vrapca do kog može da dođe. Da. Ja apsolutno podržavam posjedovanje kućnih ljubimaca, ali odgovorno posjedovanje kućnih ljubimaca. Ako već imate mačku u gradu, makar je sterilišete. Da. Nema potrebe da se koti. Jer u idealnim uslovima jedan par mačaka ono, za 10 godina može imati stotine hiljada potomaka. Ne treba nam to. Životinje na ulici nije bezbedno, njoj nije okej. Okay. Vi također imate životinju koja luta okolo sa čudnim zdravstvenim statusom, nije vakcinisana, ne znate o čemu se radi, možda strada u saobraćaju i pritom strašno škodi divljem svetu. Jer mačke u gradu imaju love i guštere i gugutke i golubovi i vrapce i sve ostalo. Dakle, bukvalno istrebljuju nam divlje životinje. I onda na sve to dodate još da vrabac više nema normalne hrane. I sad vi pogledate čime bi neko hranio u Beogradu ovi vrapce, to je beli hleb, to su peciva, to su kokice, ostatak od bureka. Da. To je hrana koja nije dobra čak ni za nas ljude. Zato što je puna belog brašna koja je nutritivno ništa ne znači. Puna je aditiva, soli, kvasaca, a to pticama škodi. Da. I na, ono, in the long run, što kaže, na neke duže staze, nastaje problem.
nema staništa, nema gnezda, nema hrane i onda ljudi pitaju zašto, pa nema ničega. Da. I to nije problem Beograda. London gubi vrapce, Berlin gubi vrapce. Svi veliki gradovi gube vrapce zato što su veliki i koncipirani, organizovani tako da nisu povoljni za divlje životinje. Da, da. Dakle, problem zapravo biodiverziteta je globalni problem. Apsolutno. Nije lokalni, sad da ne bude da samo mračimo da. Ovde mi. Znaš. Ima razlika, naravno. Možemo reći neke specifičnosti ovde ili onda, ali mi govorimo o jednom trendu koji je loš. Preko 70% ovih vrabaca pokućara nestalo u Evropi u poslednjih 50 godina. Wow. I to se da izmeriti. A na nivou Beograda to bi bile desetine hiljada vrabaca su nestale. Da, e sad, najveća populacija vrabaca u Beogradu, evo još to da kažem, je oko Zovrta. Da, da. I potpuno jasno zašto. Tamo su hiljade životinja, tamo ima puno hrane, ima skloništa i starih objekata na Kalemegdanu gde oni mogu da se uštekaju. I to je to. Vama je praktično centar vrapčije populacije, dživdžanske populacije, Zovrti neka bliža kolina. Da. Sad kad pričaš o vrapcima, prva sledeća ptica koja mi pada na pamet su golubovi, naravno. Primetio sam, nema golubova u prirodi nešto. Pa zanimljiva je priča. Ovi gradski golubovi koji mi viđamo ovde u principu su potomci gajeni golubovi. I ono, oni su odbegli nekako i tu žive. U prirodi, kad bi govorili striktno o prirodi tamo gde nema ljudi, živeo bi golub pećinar, koji bi bio na liticama, u klisurama, u nekim kanjonima, koji je predak ovog gradskog goluba koje čovek nekad uzeo pri pitomiji i tako dalje. Koliko se razlikuju ta dva goluba? Pa bojom, recimo, mogu da budu identični. To je svetlo-plava ptica sa dve one štrafte preko krila, to bi bio golub pećinar, međutim, ti u gradu vidiš prskanog goluba belog i crvenog i crnog i sa, ne znam, ono, čupavim nogama i sa ćubicom i tako dalje, to je zato što su oni mešani. Razne rase su pobegle u prirodu i onda su ovakvi. Recimo, u Briselu sam viđao te gradske golubove koje najviše liče na golubove pismonoše, pošto je praktično kolevka odgajanje golubova pismonoša su Holandija, Belgija, taj deo sveta i onda oni glavno liče na to. E sad, kad odemo u prirodu, u Srbiji bi videli goluba grivnaša, koji sad opet postaje dosta često gradu. Videli bi eventualno užasno redko goluba dupljaša i grlicu i gugutku. To su još dve srodne vrste, ali ovaj gradski golub dominira. Mislim, njega ovde ima ga stvarno puno i on koristi prednosti, za razliku od vrabaca, one koje im daje čovek. On može sve da jede. Daću jedan primjer. Pacov, brate. Ne, ali neverovatan je. Oni jako su snalažljivi i vrlo su pametni i nije im lako doakati. Aha, u smislu, čim njih ima toliko i tu su, znači da oni imaju neku foru za opstanak. U Novom Sadu, na jednom mjestu gdje nama bila bivša kancelarija, neko iz ne znam koja razloga, neka gospođa je, na svaki 3-4 dana iznosila i bacala kuvani pasulj. Ali to nije bacila kao hranu sad, ne znam, u kontejner ili u slivnik neki, nego pored neke bandere. I stalno sam se pitali zašto to radi, dok na kraju nismo vidjeli da golubovi intenzivno jedu kuvani pasulj. Da. Sad kad bi meni neko kao veterinaru, nekom ko se bavi pticama rekao da je kuvani pasulj, da je obroka nekog goluba, ma daj, kao nemoj me zezati. Da. Ali ovi su jeli i to. Da. Znači oni jedu bukvalno mnogo toga što mi ljudi ne bi očekivali. Ne ono samo žitaric, jedu sve što je bačeno. Peciva, hleba i ostalog. Nisu kako, dobro... kako je želučana kiselina? To gori sve živo. Ma ne, šalim se, ono, ptice imaju ovaj, dva želuca praktično. Imaju mišićni, imaju žlezdani želudac i to im pomaže također da lakše stvare. Šta, koja razlika je mišić? Koja je fora sa mišićnim i kako si rekao? Mišićni i žlezdani. Žlezdani i želudac. Mišićni želudac je ono što kod pileta zovemo bubac. Jel tako? Aha. To je onaj jak... On služi za mrvljenje hrane. Praktično, dakle, unutra budu ovaj, recimo, kamenčići koje ptica pojede, u ovom slučaju kokoška, i praktično radom mišića, želuca, oni služe da hranu smrve i ona posle kasnije ide ovaj u creva, a pre toga... Da, pošto oni nemaju vilicu da žvaću. Da. A voljka u principu je taj žlezdani deo želuca u kome u stvari se vrši natapanje hrane i tu enzimi rade deo svog posla i onda mišići završe ostatak posla i to pasažom piči gde treba dalje da ide. Wow, čoveče. Dakle, a šta si rekao, koji je to golub dupljaš? Golub dupljaš je vrlo zanimljiva ptica, on je onako, praktično ceo je siv i on se gnezdi u dupljama. Ima ga na planinama, ima ga recimo ovde u blizini, verovatno na Avali, ima ga na Fruškoj gori, ali jako je redak. I šta znači redak? Pa recimo odeš na Fruškoj gori i nađeš 15 parova na planini koja je duža od 50 km. To je katastrofalno redko. A razlog tome je naravno način upravljanja šumom. Jer on zahteva stara stabla sa dupljama kojih ima puno i onda izlazi u polje da se hrani. Međutim, pošto su kod nas šume prilično intenzivno gazdovane, dakle sve što je starije, ne znam, kod bukve od 80, 90, 100 godina se seče, mi ne ostavljamo prirodi mesta. I zbog toga nam nestaju sove, nestaju detlići, razne vrste, jer mi šumu doživljavamo kao kubikažu, a ne kao deo ekosistema. To je ogroman problem, ne samo za ptice, tu nestaju slepi miševi, divlje mačke, kune,
puhovi, veverice, na, intenzivno šumarstvo utiče u velikoj meri na, na ogroman spektrum vrsta. A da ne govorimo tek o krivolovu, to je priča za sebe, ali stićemo do nje polako, tek smo u uvodnom delu. Pokušavam još uvek da opišem krug oko celokupne stvari, uz poneku zanimljivost kao što je bilo ovo za vrapci i golubove. Hajde, koliko, rekao si da je 900 i nešto vrsta na teritoriji Evrope, ali tako? Od toga 300 i koliko... 70 nešto je u Srbiji zabeleženo. Da. Dakle, to je blizu polovine ukupnog broja evropskih ptica da zapravo se nalazi ovde. Ono što je mene fasciniralo, što ja recimo do skoro nisam znao, a to je da dole u Ulcinju, na primer, imamo ono, flamingose, što je potpuno, i pričat ćemo i o njima, što je potpuno fascinantno. Relativno skoro, pre ne znam koliko godina, sam prvi put u životu, nažalost, prvi put bio u Kikindi i shvatio da je tamo najveći broj sova na jednom mestu. U Evropi, je li tako? U svetu. U svetu, nemoj da me zezri. Kikinda je svetska prestonica sova. Wow, mislim, znam da je to grad sova, ali nisam znao da je najveći broj sova na svetu. Aj, da, koliko je to brojčano, šta to pa znači? Evo sad napravit ću mali intro, ono, da svi skapiraju o čemu se radi. 2004. godine nekoliko drugara i ja smo pomagali našoj prijateljici Tanji Jovanović, koja je ubrzo nakon toga otišla u Ameriku da živi, da radi praktično da počne praćenje zimujućih jata sova ušara, malih ušara, odnosno utina. Ta vrsta je vrlo zanimljiva. Ptice grabljivice uglavnom borave individualno, ne vole konkurenciju oko sebe, čuvaju hranu. Međutim, nekoliko... Teritorijalne su. Pa da, ono, čak i van gneženja, one drže neku svoju teritoriju i ne vole da im neko upada tu. Koje su, sad, pošto postoji više vrsta sova, pretpostavljam da varira teritorija, ali koji bi opseg bio, recimo, teritorijalnost? Pa to je, recimo, ne, šumska sova može imati teritoriju do 100-150 hektara, utina takođe 50-60, to sad zavisi. Neke krupne, kao što je velika ušara, odnosno buljena, mogu imati teritoriju možda od više hiljada hektara. To sad zavisi koliko je dostupan plen, koliko je bogato stanište. Da li se u tom slučaju, ukoliko se pojavi neka druga sova, one napadaju. Među. Apsolutno dobiju batine. A, da. Dakle, ili nekog oteraš, ili te neko otera. Priroda nije Disneyev crtač. Da. Znači, ono, ne druže se vuk i lane i kao šetaju okoli mirišu cveće već. Zna se ko koga jede i neki plan mora da postoji, znaš, mora postoji red. E sad, ove vrste, ove male ušare ili utine su poznate po tome što su kupljaju jata i sad krenula... Izvini, samo sekund, pošto se ništa ne podrazumeva. Koliko su male te male ušare? Mala ušara je ovoliko velika, da pokažem. Znači, to je oko pola metra visina. Da, a velika ušara je ovoliko velika. Oko metar i po visina. Da, znači, ova mala ušara, odnosno utina, ima raspon krila 90-95 do metar, maksimalno. Wow, dobro, otprilike. Okay. Ali kod sova je fora što su one jako lagane. One su stvari samo pufnaste, imaju dosta perja, a masa im je vrlo mala. Daću primjer, recimo, odrastao mužijak utina ima masu 230-240 grama. To je malo više od mjelka čokolade. Da. A to deluje kao metar raspon krila. Međutim, one su takve zato da bi i ptici inače imaju šuplje kosti, raste se to perje, a sove imaju gomilu nekih evolutivnih prednosti da ih, šta je pojento, da ih plen ne čuje. Da. Sad zamisli, ti letiš noću u potpunom mraku i treba da lociraš miša koji glođe negde našto, pravi neku buku. I sad sova leti, naravno, u mraku, ona će koristiti najmanju količinu svetlosti koja je dostupna, ali sluhom će takođe locirati 3D poziciju, obručiti se i uhvatiti miša. A čovek, s druge strane, ustane noću, hoće da ode do WC-a, saplete se od papuču i slome nogu. Da. Dakle, mi smo toliko ranjivi, toliko smo neprilagođeni na noćni život da sovama ne možemo da pariramo ni u čemu. Da. Recimo, sova kukuvija ima 4000 puta bolji vid nego čovek. Da. A o sluhu nećemo da govorimo. Dakle, one čuju spektar zvučni koji mi ne možemo da mu dobacimo. E sad, te sove male ušare, odnosno utine, se okupljaju. Izvini, pre što nastavit ćemo s njima, sad mi je ovo fascinantno. Jedna stvar koju sam pre nekoliko godina saznao, naravno zahvaljujući predivnom internetu, na kojem se vreme na vreme nešto predivno može da se sazna, a to je da za razliku od svih ptica grabljivica, sova jedina ne pravi skoro nikakav zvuk pri letu. Absolutno. I pri poletanju, odnosno uz letanju i sletanju, takođe skoro nikakav zvuk ne pravi. Rastresito perje koje, kada raširi krila, recimo posebno na repu i na, i na krilima, ima kukice koje kače pero za pero, delić pera za delić pera i deluju bukvalno kao utvara kad poleti. Mm. To je jako važno. Sad zamisli, recimo, nisam da... Nisam nikad vidio sovu u letu, uživo. Vodiću te. Znači, i oduševićeš se. Da, zato što video sam na snimcima, na fotografijama, na filmu, dokumentarnom filmu. Video sam sove, uživo sam video, video nekoliko puta na selu mi se desilo da bili smo davno plastili seno jedne zime, 97. jednog leta 97. godine, čini mi se,
jes 97. I, ovaj, i kad smo spavali u toj nekoj seoskoj kući, to je baš onako prava seoska kuća, onako sred livade, ovaj, da se odmori od rada. Nije za duži boravak. I pojavila se sova na prozoru, znaš, dok sam spavao u krevetu. Wow. Da, ali da, 97. Znaš, to je, recimo, tad sam prvi put vidio sovu. I video sam ih u različitim, znači, oblicima, fazama, sve, ali nikad nisam video ono, neku veću sovu posebno u ono, raširenih krila u punom letu. Nisam ni orla isto tako nikad video. Između ostalog, ali ajde. Znači, smatraj da ti to završeno. Važi, važi, jedna, tome se baš radojem. Da, da. E sad, dakle, njihova prednost je to što izuzetno dobro vide, izuzetno dobro čuju i ne čuju na lete. Da. I to im omogućava da nađu plen. Primetio sam da sove, recimo, za razliku od većine ptica, imaju oči napred, kao mi. Da, dakle, jedine ptice koje imaju potpuno frontalno postavljene oči i čovekolik izgled lica su sove. Mm. Iz tog razloga one su uvek privlačile pažnju ljudi. Mm-hmm. Zato neke vrste sova, recimo kao što je šumska, ne znam, u nekim dijelovima Srbije zovu čovekalo. No, da, da, da. Mali čovek ili tako nešto. Da. I njihov pogled ka čoveku, kad se ustreme i kad pogledaju, onako malo deluje zastrašujuće, zato što taj kljun je kao nos, da, da. Tu su negde usta i tako je sve to postavljeno da izgleda kao... Zato ljudi kažu sa ovaj mudra, jer ona kad posmatra ti kao sad vidiš da ona ima neku drugu nameru. Da, da, da. Nešto ona sad tu konta. Da ne postoji neka namera iza pogleda. Pa nešto, ali, da. Ali koji je evolutivni razlog zašto imaju tako postavljene oči? Sove su, što je vrlo zanimljivo, dosta različite od dnevnih ptica grabljivica i nekako su srodni, recimo, sokolovima. Mm-hmm. I kod sove je vrlo zanimljivo također što im, iako se to ne vidi s polja, uši ne stoje na istoj visini. Jedno uvo je malo podignuti odnosno na drugo, jer to im pomaže da trigonometrijski odrede dakle dolaze zvuk. Kad imaš ušni aparat koji je malo pomeren, ti onda drugačije dobijaš iz drugačijih smerova zvuk i fore što sove ne mogu da pomeraju uši. Mm. One mogu da okrenu glavu za skoro 270 stepeni u krug i oči su im fiksne. Mi recimo imamo akomodaciju oči u smislu možemo, jel tako, da vidimo ovaj, malo očima, da vidimo na bliže, na dalje, ali s ovama su oči, da kažem, zacementirane, ne mogu tako da ih pomeraju. Kod njih je vrlo bitno što im se pupile otvaraju i skupljaju u zavisnosti od količine svetla koju dobijaju. I jako se brzo otvaraju i skupljaju. To može se napraviti mali test nekim svetlom. To vidite, on bukvalno se otvara i zatvara. I onda one praktično okrećući glavu, odakle dolazi zvuk, mogu da odrede odakle dolazi, naravno koriste i vid i onda idu ka svom plenu ili šta već treba da rade. Ali priroda im je dala nešto što niko drugi nema i one su vladari u tami, a sve druge ptice su vladari po danu. Da. Tako da, da viš, koliko ptica lovi noću? Pa 250 sova. Vrsta sova otprilike postoji na svetu. Ima i drugih vrsta koje love noću, recimo to su legnjevi, odnosno pomarakuše i tako dalje, ali čak i neke vrste čaplje, naravno, ali sove su tu apsolutno dominantne. Dakle, od onih koje su bukvalno veliko male, ne. Kao vrabac, do sove koja može imati preko 3-4 kilograma. Wow. To je ogromna ptica, kao recimo sibirska buljina ili kao što su neke sove ribari, na primjer, koje love samo ribu. Da. Vidio sam fotografije, sam samo video. Da. Ima mnogo prednosti, odnosno prilagođavanje. Neki vrste koje žive samo u tropima, neki koje žive samo u polarnim krajevima, u umerenom pojasu, gde god ti pada na pamet, svuda ima sova. Osim na Antarktiku. Jedino ih tamo nema, ali bukvalno na ostalim delovima sveta svuda ih ima i popunjavaju tu nišu. Mm. To je ono, imaš glodare, nešto te lovi danju i jedete danju, nešto te lovi i jedete noću. Da, to je priroda vrlo fino regulisana. Da, e sad da se vratimo na Kikindu, da. Da, Kikindu. I ja sam bukvalno, kažem, kao student sa drugarima skontao da je ta pojava okupljenja sova fascinantna, onda su malo pomagali Tanji. Tanja je otišla i onda smo mi jednom dana seli i rekli da nastavimo to istraživanje koje je radilo, ali je super. Zato što je dobra osnova, može nam značiti sutra za karijeru. Pomenuo sam da sam otišao u Sloveniju na konferenciju i tako, jel tako, došao do nekih vrlo bitnih životnih situacija. I krenuli smo sa tim da radimo i zamolili jednog drugara da obiđe Kikindu. Kao, nemamo keša, nemamo i sad nikakav projekat, nemaš ništa. On kaže, ja sam iz Kikindu, obići ću i čovek nas cimljeno si kaže, izbrojao sam 165 sova u Kikindu u centru grada. I sad imaš samo dve opcije, da misliš da te zeza ili da se napija. Da. I sad znajući njega da je korektan, pozav za Borisa, da je korektan, da je normalan momak, kao čekaj, kao možda na zeza, ali mi to da proverimo. Sećam se kao juče da je bilo. Dvojica drugara i ja u Kikindi šetamo, dvogled je oko vrata. Čekaj, vremalo presekao dvogled za posmatranje ptica. To je neka posebna vrsta dvogleda. Pa dvogled. Ja sam mislio da najobičniji dvogled može služiti tome. Pa dosta dvogleda može da služi, da. Okay. Tome možemo neki drugi put, ali uglavnom većina dvogleda može da služi. Pičimo kroz centar grada i sad kao gledamo gde su sove, one su tu negde na trgu. Posle 3 minuta dolazi patrola policije. Kao zaustavljeni smo, momci, molim vas, dokumentu mi, kao dokumentu, u čemu je problem, kao gde su vam puške?
Kao, zašto će nam puške? Ne, kao nosite dvoglede, mora da imate puške. Pa ne, kao auto je parkiran tamo, mi nemamo puške. Znate, mi smo došli zbog ptica. Zbog ptica, nemate puške. Da. To je bilo 2007. godine. Dakle, ljudi su, izvinjam se, 2006. ljudi su mislili da kad imaš dvogled i interesuje te ptice, da automatski iza toga sledi pucanje. Da, da, da. Nemoguće da bude nešto drugo. Razgovarali sa njima, oni potpuno šokirani, otišli mi i uradili šta smo uradili. Sledeće godine, ovaj prebrali još... Čekaj, koliko ste ovo videli taj dan? Taj dan smo videli tako preko 160-170. Videli ste kako ste reagovali kad ste ih videli? Oduševili se. Ne, u kom trenutku ste skapirali, ono, posle treće sove, pete, posle koje ste gledali? Pošto je to gradski trg, ima puno drveća, ti ono brojiš na jednom drvetu 10, 15, na drugom 20, 30 i prosto beležimo ih i ti zbrajaš neke velike brojeve, ali neverovatan je događaj kad ti staneš ispod drveta i 50 pari oči ovako gleda u tebe. Da, da. Još su one narančaste, upečatljive, onako brutalne, kao ova sovica što je ovde nam na korici knjige. To je ta mala ušara, odnosno utina. O, vidi. I, pošto sam ja ovaj, bio urednik knjige, pa sam sebi dao za pravo da stavim pticu koju najviše volim, zloupotrebio sam svoju moć. Nepotizam. Da, klasičan, sovizam. Ove, da. Tako da ove, to je bilo fascinantno. Mi smo onda ove, počeli da radimo sa lokalnim medijima, obratili se lokalnim samoupravi, naišli na neverovatne ljude. Mm. A ako negde u Srbiji postoje kvalitetni i dobri ljudi, oni žive u Kikindi. Ljudi koji imaju viziju. I već naredne godine mi smo došli do brojke od 754 sove na gradskom trgu. Wow. Najveća zabeležena brojka ikada na svetu, pre toga je bila 290-300. Wow. I onda su nas obratili neke strane naučnici kao... A gde je zabeležena ta prednost? U Slovačkoj. Slovačkoj. I onda među vremenu u Mađarskoj i na jedno mesto u Bugarskoj. I onda se ljudi bili kao ovi klinci ili se zezaju ili su na nekim drogama. Yeah. Obratili se, počeli smo da komuniciramo, tako da smo mi u principu 2011. godine napravili prvu i do sad jedinu svetsku konferenciju naučnu o toj vrsti sova u Kikindi. Svi najbitniji naučnici sveta su došli, podržali nas, jedni druge smo pokazali šta gde ko radi, oni su bili šokirani potpuno. Međutim, stvar sa Kikindom je mnogo dublja. Čekaj, samo sekund, dakle, svi najznačajniji naučnici koji se bave sovama na svetu su došli nama na noge, studentima u Kikindu. I koliko je medija to pokrilo? Svi, apsolutno. Dakle, ne postoji značajniji svetski medij koji nije pisao fenomenu sova. Govorimo o našim medijima. Svetskim medijima. Ne, našim medijima govorimo. Svi naši mediji. Da, ja ne može da mi padne na pamet niko koji je tad bio aktivan kao medij da to nije pokrilo. Koja je to godina? 2011. To je brutalno propraćeno bilo. I nakon toga škole u Kikindi, Narodni muzej, tad je bila opština, posle toga gradska uprava, svi su prihvatili. Kikinda je sad jedini grad u Evropi koji ima ceo mesec posvećen sovama. Kikinđani su promenili naziv novembra u sovembar. Wow. Tako ga zovu. Carsti. I svako dete koji ide od osnovne škole, od obdaništa do srednje škole, prolazi kroz neke obrazovne programe o sovama. Bravo. I na kraju meseca imamo festival gde klinci pišu pesme, imaju predstave o sovama, imaju izložbu svojih radova, klinci koji idu u lokalnu školu gde prave ono kolače i klopu, imaju sve sa sovama. Onda rade neke, u tehničkoj školi rade, recimo, modele robotića kao sove. Neverovatno. I to dovodi, naravno, i turiste, sve ostalo. I onda nakon toga je došao ekoturizam. Prvi put da je Srbija stvarno izbila na svetsku mapu da možemo da pokažemo, jer fora je da pokažeš nešto što negde nema. Da. Znaš, ako hoćeš da vidiš, ne znam, orla krstaša, malo ga ima u Srbiji, odeš u Mađarsku, veće verovatnoće, dropljuš šta god. Ali doći na mesto gde je najveće okupljenje sova na svetu, to je must have. I onda su krenuli Ameri, Britanci, svi ostali, tako da je već nekih 12-13 godina u toku zime imamo super grupe gostiju koje dolaze. Ostavljaju keš u lokalnoj samoupravi. To je vrlo važno. Oni plaćaju hotel, plaćaju hranu, plaćaju vodiče, kupuju suvenire. Tu ti je, znaš, cela industrija ekoturizma može da se razvija ako to radiš na pravi način. Da. A da sove nikako ne smemo da ugrozimo. I šta su radili ljudi u Kikindi? Proglasili su za zaštićeno područje, zaštićeno stanište, centar grada. Da, bravo, bravo, bravo. Znači mi ne možemo da skinemo ilegalni objekat koji je napravljen na Pančićevom vrhu. Da. U nacionalnom parku, ali Kikinđani su toliko pametni da su zaštitili centar grada kao zaštićeno stanište. Tamo više nema koncerata, tamo nema vatrometa, drveće se nekiti novogodišnjom rasvetom. Sve je urađeno tako da sovama bude udobno. A sovo isto vreme Kikinđanima godišnje donesu direktnu dobit od ishrane glodarima od preko 2 miliona evra. Samo od ishrane glodara. A od turizma da ne govorimo. Od turizma dodatno. Da, bravo. I sad to, da stavimo u kontekst. Tako da mi smo samo zakotrljali jedan kamen u toj sredini, u tom ravnom Banatu, zakotrljali kamen, zvuči zanimljivo, ali u principu ti ljudi su toliko dobri, toliko su pametni, toliko su verovali ideji da su izgurali sve do kraja. I ja sam užasno ponosan na to. Zato što sad mogu sa strane da gledam koliko to lepo napreduje. Mm.
I Kikinda je od jednog grada koji ima urušenu industriju, problem sa iseljavanjem i tako dalje, oni su dobili novi brand. Oni su sad prepoznati kao jedna sredina, jedan gradić od 30-40 hiljada stanovnika koji brine o nečemu, a te ptice opet brine o njima. Tako da je to jedan jako zanimljiva priča, jedan ceo koncept. Da. Bravo Kikinđani, kako se kaže? Tako je, Kikinđani. Kikinđani, bravo Kikinđani, bravo, svaka čast. Da aplaudiramo. To. Koliko vrsta sova tamo postoji? U Kikindi uglavnom boravi u tom zimovićem. To je jedna vrsta. Jedna vrsta. Mala ušara, odnosno mm-hmm. utina. Međutim, dešavalo se da na zimi posećuje također ritska sova, koja liči malo na nju, ali je drugačija. I u okolini još smo nalazili kukuvije, kukumavke, čukove i šumske sove. Da, a šta simbolizuje zapravo? Mislim, kako to da se sove okupljaju kao predatori? Zašto se okupljaju? Kako ti imaš dobro pitanje? Baš se spremio. Pa one su negde prevazišle taj strah jedno od drugih i shvatili su da je u brojnosti silina, snaga, bezbednost. Kako su to shvatile? Pa pogledaj navijače šta radi. Da. Znaš, jedan na jedan nema ih nigde, ali kad idu u čopor, oni su najjači. Da. Ove, šalu na stranu. Sove, kad su na drveću, kad se kriju, jako su izložene pogledima, izložene su predatorima. Njih, recimo, jastreb lovi u toku dana. Krupnije vrste sova mogu da ih napadnu i ulove. Međutim, one kad su u velikom broju, to je sad što kaže matematika velike brojeva, manje je šansa da straduš kad si jedan u hiljadu, nego kad si sam. Da, ali mene zanima... Neko preživi. Da, zanima me taj evolutivni proces zapravo. U kom vremenskom periodu, to su obično velike vremenski periodi, apsolutno, kada se razvije tako nešto, posebno kod predatora koji su solitarne životinje. O ovim pojavama se zna koliko dugo ljudi pišu knjige o tim pojavama, a to ne znači da to traje toliko. Da. Mi znamo recimo za područje, ajde kažemo, Vojvodine, južne Panonske nizije, da je to sigurno tako 120-130 godina. Ima jedna zanimljiva anegdota. Iza Narodnog muzeja u Kikindi nalazi se jedna zgrada čija je fasada, odnosno zgrada je zaštićena ovaj zakonom, i tu se veruje da su bili čuvari koji su čuvali kuriju, odnosno zatvor koji je bio ispod današnjeg Narodnog muzeja. Na fasadi te zgrade se nalazi 6 sova koje su identične kao male ušare. A objekat je iz 1890 neke godine. Mm. Kad nas ljudi pitaju koliko dugo su sove boravile u Kikindi, ja ne mogu da dam tačan odgovor, jer nema pisanih tragova. Kad razgovaramo sa starim ljudima, oni kažu, pa da, oni su tu na trgu otkako ja znam za sebe. A šta je bilo pre toga? Da. Sad je veliko pitanje, zašto bi neko stavio pticu na fasadu koja izgleda identično kao ova vrsta, mogu je da stilizuje bilo koju sovu. Ili bilo koju pticu. Šta god, ali ovo gleda na muzej i tu su živeli čuvari. Tako da možda su one i tad bile prisutne u gradu. Recimo za turiste je to potpuno cool, jer oni to vole da vide tu neku vezu ljudi, sponuku lokalne kulture i tako dalje. Ali ta pojava sigurno datira hiljadama godina. Dakle, one su shvatile da je u brojnosti snaga. Jedan naučnik iz Danske, čiji smo rad čitali nebrojeno puta, kaže da ima nekoliko, on ima svoje teorije. On kaže ovako, prvo, naći partnera, pošto ove sove se gnezde već prve sledeće godine, one se izlegu ove godine, od februara marta one traže partnera i kreću dalje. Naći partnera između više sova je mnogo jednostavnije. Zato mi ljudi odlazimo na žurke, odlazimo u klubove, tamo imaš izbor. Znaš, ako si sam u šumi, to je to. Da. Tako imaš izbor. Druga stvar, ako si u velikom jatu, neko će lakše da čuje i da vidi da to bavesti ako imaš neki problem. Treće, ako si neiskusan, ti pratiš šta rade ovi drugi koji znaju. Da. Zamisli da si ti sova i naterala te glad i, ne znam, zima neka, neki loši vetrovi, krećeš iz Poljske ka Balkanu. I dolaziš, a kažemo, tu neku južnu panonsku niziju, lutaš negde oko Kikinde i nemaš pojma gde je hrana. Ti si gore negde na kilometar dva visine iz Kikinde, u tom trenutku negde, recimo, novembar ili početak decembra, oko 15 do 5 ili 10 do 5 uveče, kreće masa sova da leti. Dovoljno je samo da ih pratiš. Da. Tamo gde one odlaze na klopu, tu je klopa. Jer one pamte gde su jele prošlih noći i tako dalje. Mlade ptice prate starije ptice. Tako ide se oba i sve ostalo. Tako da i to je razlog. I šta je sad fora? One su shvatile da je u gradovima bezbednije nego van gradova, što je paradoks. Zato što obično mi ljudi u gradovima pravimo probleme, ne trpimo ptice, međutim, u gradovima su ostrva toplote, dakle toplije. One često dolaze na drveće koje je negde uštekano uz neke visoke zgrade, dakle, sprečava ih, te zgrade sprečavaju vetar da im izduva topao vazduh. Jel, ptice se greju na taj način što imaju gomile tih slojeva perija i one zadržavaju topao vazduh između, to je kao perijena jakna. Da. Ti imaš slojeve vazduha, zato kaže ova nada kao slojevite se oblačite. To je ta fora. Kako beše, macura? Macura, da kao slojevi, to se oblačite u julu mesecu. Tako da ono, imaš perje i između svakog tog sloja
sloje perje, sloj vazduha. E sad zamisli hladan veter koji izduva topao vazduh. Smrzneš se. Nije ti lako da održiš telesnu temperaturu koja je kod njih 44 stepen, koliko već. I onda na scenu stupaju ta mesta gde se one uštekaju. Četvrta stvar, u Vojvodini nigde nema prirodnih četinara. Dakle, one preferiraju četinare, a to su uglavnom u naseljima gde smo ih i ljudi sadili. I sve to kad staviš, i šta je još vrlo bitna stvar, u gradove ne ulaze buljene i skoro da ne ulaze i jastrebovi, tako da neće niko da ih lovi. Da, ali i u zato, novije ali vreme, zato imam puno po ovim okolnim livadama. Da, onda one kad odu napolje da love, onda moraju da vode računa o predatorima, ali u gradu su bezbednije. I naravno u gradovima neće baš neko tek tako lako da uzme pušku i sada puca na njih. Ima ko da vidi da prijavi, ljudi su shvatili da je to nedopustivo. Da je to, da kažemo, nedopustivo. Da. Trebalo nam jedno 10 godina da ih ubedimo da ne ubijaju sove, da su nam potrebne. Ej, ne zaboravi, do skoro nismo ni pojas vezivali, tako da. To kad razgovaramo, znaš, sa medijima, ja često navedem primjer da, brutalan je primjer, izvinjavam se na tom, ali kao nasilje u porodici je bilo in do pre 20-30 godina. To je sad potpuno pase. Da. A reklo bi se da je krivično delo, je li tako? Da. I neko će zaglaviti zatvor zbog toga. Isto je sa prirodom, isto je sa ubijanjem zaštićenih vrsta. Ne smemo govoriti o tome kao nekoj tabu temi ili ne znam, kao kriti te stvari. Ne. To se ne sme i to se kažnjava. Jasno. E, na kojim visinama lete sove? Mogu da leti na više kilometara, bez problema. Najviše zabeležen prelet neke ptice bio na preko 11.000 metara preko Himalaje. Wow, neka orlušina, verovatno. Da, tu lete guske i lete ždralovi i lete himalajski supovi. A da, gledao sam zapravo prelet gusaka i gledao sam, ima neka fora, sad sam zaboravio, da li sa formacijom ili ne znam, pošto je dosta redak vazduh na tim visinama i onda ima fora kako se one muče zapravo da prelete to. Tako je. Ali da im je zapravo zbog, i da je onda kalkulacija, mogu da idu okolo, ali štede energiju ako idu kraće, ali opasnije. Ali opasnije, mnogo je opasnije, da, i onda idu da. I da se ono ozbiljno pripremaju za tu etapu, da imaju ono visinske pripreme. Pa ne visinske pripreme, ali imaju ono ozbiljna mesta, staništa na kojima staju, da se posebno na hrane, posebno odmaraju i pripremaju bukvalno za taj prelet da bi mogle da ga izguraju kako treba i da je frka, ono, nije to tako lako. Pa masa ptica ima tu takozvanu stepstone migration, dakle oni imaju tačke boravišno na kojima dolaze, na kojima rade dopunu goriva. Sad krenete na more i, ne znam, idete u Grčku, teško da ćete izgurati ceo put s jednim rezervuarom tog nekog goriva. I onda stanete negde, dopunite se, isto to rade životinje. Da. Ptice u ovom slučaju imaju svoje tradicionalno mesto, dakle kreću, gde se skupi u nekom većem broju, prvo sledeće na kome stanu, dopune energiju, odmore se, malo se pregrupišu, porazgovaraju, pitaju je komšija kako je bilo, šta se dešava. Mislim, u principu ne znamo o čemu se pričaju i onda nastavljaju dalje. Pa još malo, dobar primjer su ždralovi. Ždralovi krenu iz Skandinavije, iz nekih severnih rubova Evrope, iz ruskog dela Evrope i tako dalje. I onda imaju ogromno okupljalište na jednom mestu koje je fenomenalno mađarsko, zove se Hortobađ, jedno velike močvare i ribnjaci. I prvo sledeće veliko okupljalište je Slanokopovo kod nas, tu kod Novog Bečeja. Znači, ždralovi dolaze u Srbiju. Apsolutno, u ogromnom broju. Mi smo tamo brojali najviše u toku dana 18.500, nešto. Ne pitaj kako. Da. To je mučenje. Jeste klik. A imali smo, mislim, 7 ili 8 brojača na raznim stranama i moraš da gledaš svuda okolo, pišeš u sveske i ono, jako je komplikovano. Da, vidiš, teo sam kažem, podinete dron, ali vjerojatno dron zajebano se diže po pticu. Ne, zakucali bi se, tad nismo imali dronove, to je bilo davno pre dronova, ali fora je što... Možda, razmišljao sam možda kao na ono aerial foto, znaš, neka fotografija iz vazduha, ptiče perspektiva, pa onda brojiš na fotografiji. Imaš i softvere koji rade automatsko brojanje. Isto, bez problema. Ali, znaš, čim digneš dron, oni ga smatruju za opasnost i one odreću. 18.500 ždralova. Wow. Na jednom mestu. Wow, ja sam vidio ždrala samo u Zološkom vrtu. oni toliko buku proizvode, to je toliko decibela, da je to kao najluđi koncert. I ono što sam ja, sećam se tih dana, to je bilo 2005-2006, tad sam baš intenzivno išao na Slanokopovo, danima nakon toga, kad legnem da spavam, ja čujem samo kru, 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 tu buku ždralova. I to ti je odzvanje ušima. Znaš, šta god drugo da radiš, ždralovi su tu, toliko su moćni. To je ptica koja je, znaš, visoka. Vidao sam ždrala, ali nisam nikad vidio ždrala na tom broju. I oni putuju porodično i svaki roditelj zna komu je dete. Da. A nama svi zvuče isto. Znaš šta, ali to je neverovatna stvar i kod ljudi, kad dobiješ dete, a znaš i sam roditelj si,
Ja sam ubeđen da ono u, ne znam, u nekom nekim jaslama, u nekom porodilištu ili nešto, da je ono stotine dece koje plače u glas, ja bih mogao da prepoznam tačno plač svog deteta. Pa izoštriš se na to. Izoštriš se bukvalno, znači i to mi se dešava, ono, to nam se dešava, mislim, svima nam se to dešava, ono, dečijim rođendanima, okupljenjima, gde ono stotine dece negde galama, cika, vriska, jel te? Ali kad čuješ onako kao sirena da krene da zavije, i tačno kad prepoznaš po zavijenju, ono, perifernim sluhom, jel te, samo prepoznaš u jednom trenutku, ono, frekvenciju svog deteta, a ono moje dete plače. Kao. Opasnost. Ne, ne, ali kao čuješ ono moje dete plače, nešto se desilo, ali prepoznaš, čoveče. I zašto reaguješ tako? Šta misliš zašto reaguješ tako? Šta kako reaguješ, zašto reaguješ? Pa zašto reaguješ, zašto skačeš kad plače dete? Pa zbog ono evolutivno, znaš, zbog apsolutno, zato što ti ostavljaš svoje gene kroz to dete i ti želiš da oni nastave dalje. Dakle, favorizuješ ga. Da. Skočio bi naravno i da je tuđe dete u problemu, ali ne toliko intenzivno, ne toliko brzo. Da. Jer to je tvoje. Da. Ti čuvaš to svoje. To je taj ono sebičnost u nama. Da. Sebični gen. Tera nas da radimo neke stvari, isto to životinje rade. Dakle, recimo, neke ptice konkretno će do smrti braniti svoje potomstvo. Drugi će odmah odustati. Da. Zato što znaju da je ulaganje, zato što je u divljem u svetu, divljih životinja, je nekad bitnije sačuvati roditelja od potomstva. Ili roditelj nosi iskustvo. On je preživeo bolesti, oluje, probleme, krivolov, šta god. On će ponovo dati potomstvo. Ali ako ti po svaku cenu braniš potomstvo, onda verovatno nećeš opstati ni ti ni potomstvo. Da. Jer ko će brinuti o tvom potomstvu ako ti stradaš? Tako da neke životinje, neke ptice odmah odustaju. Druge, recimo, glume da su povređene, odvraćaju pažnju. Glume da im je slomljeno krilo. To patke, recimo, divlje patke to rade. To rade neke šljukarice. Pojave se ispred predatora, pa čak i čoveka koji ih uznemirava i kao slome sebi krilo i bacakaju se po vodi. Ti krećeš za njom, ona te odlači dok samo dunci sakriju. I u jednom trenutku samo poleti i ode. Ti ne znaš šta te snašlo. Da. To rade lisicama, kunama, ne znam, ludilo, ono. Tako da imaju te taktike. A sove su vrlo zanimljive, vratit će se na njih. Primetili smo, recimo, kad smo radili istraživanje šumskih sova, koje su dosta agresivne, ove su, ono, pesma. Utina, ono, ništa. Ona kulira retko kad reaguje. Ali šumska sova, kad ima dobru godinu, to znači kad uđe debela, to kao ja, kad uđe debela u sezonu tamo negdje na jesen i u rano proleće, to znači da ima dosta klope. I onda i ženki i mužjaci akumuliraju masu, mast, koje im daje rezerve da mogu, jer period razmnožavanja je vrlo iscrpljujući. Znaš, ženka recimo treba da leži 30 dana na leglu i da ne izlazi maltene iz njega i ona samo troši energiju, mužjak je povremeno hrani. A energiju troši na grejanje tih jaja. Ptice se rađaju inače dva puta. Jednom kad mama snese jaje, drugi put iz jajeta. Da. Je li tako zanimljivo? Da. I ona kad uđe u tu sezonu jako debela i pripremljena, ona nosi više jaja. Kad imaju veliko leglo, užasno su agresivne. One znaju da više treba da ga brane. Kad imaju jednog ili dva mladunca, one redovno odustanu. Recimo, mi dođemo da ih obeležimo, ona izleti sa gnezda i ode. Ali ako ima 5, 6, 7 nekad mladunaca, brani ih kao nenormalna. Zato što je uložila ogromnu količinu energije i truda da ih podigne. Da. Postoji još jedna fora koja je neverovatna. Kod ptica, za razliku od cisara, od ljudi, ženke diktiraju pol. Kod nas ljudi je mužjak taj koji daje, jel tako? Određuje da li muško ili žensko. Kod ptica su ženke. Kod, recimo, sova je zanimljivo. Kad je loša sezona, skoro svi mladunci će biti mužjaci. Zato što mužjak je sitniji i zahteva manje energije da preživi. No. Kad je dobra sezona, većina mladunaca u leglu su ženke. Znači, kod sova je obrnuto, kod sova su ženke veće. A ženke su krupnije i recimo njima treba, ne znam, 40%, 35-40% više energije da opstanu. Mužjaku manje. Jer on bude sitniji, lakše opstane, manje mu hrane treba i tako dalje. I onda vrsta ide dalje. Ali kad je dobra godina, ona nosi više jaja koji daju ženke. Wow, nisam znao. Tako je evolucija jedno čudo, mi samo grebemo po površini tih znanja. Da. I sad nauka toliko napreduje da sad kao treba ti 4 života da ti samo čitaš šta ljudi pišu. Dakle, ždralovi, gde se ždralovi okupljaju kod nas? Kod nas na Slanom Kopovu, na tim ribnjacima i slatinama, uglavnom u severnom i centralnom Banatu, i onda prave neverovatan put, ali bukvalno to znamo, u jednom periodu godine krenu od Novog Bečeja, preko Novog Sada, preseku Frušku Goru, odu preko Bijeljine, idu dalje Semberijom, Posavinom i spuste se na Kraška polja u Hercegovini. Tamo je ta Kraška brđanska žurka, onda nakon toga ždralovi krenu preko Jadranskog mora i spuštaju se na sever Afrike ili čak idu u Izrael. I onda borave u tom nekom regionu. Ono što je zanimljivo, recimo, da ždralovi
iz Norveške, uglavnom piče za Španiju i prate taj zapadni selidbeni put, a ždralovi iz polovine Švedske i iz Finske idu preko Balkana. I oni, ono, imaju dva puta, jedan zapadni, jedan istočni i tako se sele. I se susreću posle dole negde južno ili ne? Moguće, ali čak i ne, zato što dobar deo ovih ptica koji idu zapadno ostaje u principu u Španiji. Jer Španija je ogromna, ima dosta prostora i dosta hrane za njih, pošto oni traže na njivama rasuto, zrnevlje, posećuju poljoprivredne neke područje i tako dalje. Da, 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 čoveče, zanimljivo. A već kad govoriš o životu, ovaj, o tretiranju mladunaca, jel te, i odnosu prema njima, onda ne može da ti prva asocijacija ne bude kukavica. Pa realno. Da, jel imamo i kukavice kod imamo, nas? Imamo jednu vrstu kukavice kod nas i povremeno se javlja neka čubasta kukavica koja živi u Koliko Makedoniji. Koliko inače vrsta kukavica postoji? Na svetu to su desetine vrsta. Da. Bukvalno desetine vrsta i svako područje u svetu ima neku svoju kukavicu. Pazi, pošto ja znam kukavice samo iz dokumentarnih filmova, znaš, i onda znam da je uvek ono mladunče kukavica u tuđem gnezdu, ma da ti ćeš da ispričaš priču, bude drastično veće od ovog drugog. Ali ne znam kolika kukavica zapravo u veličini. Postoji nešto što se zove imprinting ili navikavanje na sredinu, na roditelje i tako dalje. Evo, krenut ćemo sad od ovoga. Ako se kukavica, mladunac, izlega u leglu strnalice žutovaljke, kad se vrati sledeće godine iz Afrike u Evropu, tražit će da, recimo ako je ženka, tražit će da položi jaja u gnezdo strnalice žutovaljke. Mm. Jer oni u nekoj meri i doživljavaju svoju vrstu kao sebi blisku, ali u principu traže domaćina koji je onaj koji je bio njihov domaćin. Tu gde sam se ja izlegao, to je neko pravilo. Kod ptica često tražim isti tip gnezda na sličnom mestu, na sličnom drvetu, tu ću i ja, gde su bili moji roditelji i tako dalje. I onda kreće žurka da ti prvo nađeš to gnezdo, a male ptice pevačice, uglavnom one to znaju, one znaju da preti opasnost. Jel, pazi, ta strnalica ili neka druga, recimo trstenjak, on je leteo sad ono 30 dana iz Afrike, prešao 7-8 hiljada kilometara da bi ga zeznula neka kukavica, pa nije lud. On će gledati da zašteka to gnezdo, da ga niko ne vidi, pa ide nekim sporadnim putima i sad ova ga prati i gleda, osmatra par dana, dođe do gnezda, vidi koje su jaje i šta je fora. One prilagođavaju veličinu, oblik i šare na jajima potencijalnom domaćinu. Wow, ajde samo objasni za ljude koji ne znaju, dakle, šta kukavica zapravo radi. Pa gledaj sad ovako, kukavica je ptica ovoliko dugačka, a neki, recimo... Znači, neki 45. Da, recimo, a trstenjak cvrkutić je dugačak trećinu toga. Da. I logično da njeno jaje bude voluminozno, da je mnogo veće, da je krupnije, da je drugačije drugog oblika. Međutim, ona, ako je navikla, ako targetira tu vrstu, ona će praviti jaje koje liči na njegovo, slične veličine, slične boje, čak sličnih šara. Jer svaka vrsta ptica ima drugačije, uglavnom ima drugačije šare. Čekaj, da li to onda znači da kukavica koja se rodi iz takvog jajeta bude manja ili bude iste veličine? Iste veličine, ali gledaj sad ovo. I sad njoj je poenta... Samo sekundu da kažemo ljudima koji ne znaju. Kukavica zapravo kada snese jaje, postavi ga u gnezdo tuđe, druge ptice. Apsolutno. Druge ptice podmetne i onda ostavi drugoj ptici da se brine. Da se brine o potomstvu verujući da je to njeno. I sad šta je fora? Ludilo. A neretko i taj mladunac istera druge njene prave ptiće iz gnezda da bi svu hranu uzeo za sebe. Ona dođe, nađe gnezdo u kome sad imaš 5, 6, 7 jaja i samo jedno izvadi, pojede i snese jedno svoje. Zašto je to važno? Da ništa ne bude sumnjivo. Ptice broje. Da. Svaka majka kad se vrati na gnezdo, ona broji mladunci i broji jaja. Ako nešto nije okej, okay, ona alarmira okolo i možda ih i napusti. Mm. Dakle, ona uzme jedno, jedno snese i ode. To traje svega nekoliko minuta. Ona odlazi, taj mladunac, šta je poenta? Izlaže se brže nego ovi ostali, brže napreduje, krupnije, više jede i onda lagano te mladunce izbacuje napolje. U principu, čak i da ih ne izbaci, on će ih ugušiti, jer on je veći pet puta. Da. Nema mesta, to gnezdo, mi govorimo trstenjacima, gnezdo je ovako malo. Ona prečeka 10 cm. Kukavica na kraju pred izletenje bude ovolika. Da, bude... Dakle, ona visi sa tog gnezda. Najluđa priča. Ove godine, apsolutno ikada, javlja nam se čovek iz okoline Valjeva. I kaže, imam u strujomeru gnezdo neke ptice, ali malo je neobična. Crna crvenrepka, koja je inače redovna ptica u naseljima, kod naseljima i gradovima, je napravila gnezdo u starom strujomeru i uvukla se nekako, znaš, iza onih vratanaca i onom šalje, ako pošalje fotografije, kukavice u strujomeru. Da. Potpuno ludilo. Jedna bucka onako gleda u njega, on je ispratio do kraja, ona izletela. A roditelji, da staviš tih 6-7 roditelja zajedno su lakše nego ona sama. E sad zamisli foru koliko oni rade u toku dana da je nahrane. To ono kad kažu ljudski roditelji kao razbih se, sve mi pojedaše. Znaš kao radim samo za klopu za decu. Ovi se razbije. Oni moraju da love insekte, gusenice, ko zna šta sve, 1000 puta dnevno. Da zadovolje ta usta koja samo zjape.
Da. I to je neverovatno. Koliko kukavica ima kod nas? Misliš brojčano? Brojčano. To je 10.000 parova, recimo, ne više. Ali je poenta što je njihova uloga u prirodi, recimo, jako zanimljiva. Onda ljudi kažu, jao, znaš, kao ne pravi gnezda, otima drugim pticama ovaj, prostor i tako dalje. Nisu sve uspešne. Neke ptice provale da to jaje nije baš savršeno i izbace ga napolje. Mm-hmm. Neke čak izbace i mladunca napolje, ali to sad sve zavisi. One koji budu uspešni imaju neverovatnu ulogu u prirodi. Kukavica je praktično jedina ptica koja jede dlakave gusenice. Jer te velike, krupne dlakave gusenice su od vrsta noćnih ili dnevnih leptira koje prave, recimo, ogromne štete na biljkama, jako brste ovaj, lišće i sve ostalo, mogu da bukvalno obrste cele šume. Međutim, kukavice su se prilagodile da im te bolje ne smetaju. Odgovor leptira i drugih insekata da ih ptice ne jedu, da imaju bodlje. I ptica kad krene da jede, on njoj to smeti i ostavi ga živog. Međutim, kukavica je to prevazišla. Tako da je ona kompenzovala to što nekom zezne leglo i gnezdo time što vrši fantastičnu ulogu. I one su već otišle. Kukavice već u drugoj, u početkom jula odlaze mužjak posebno, on nema nikakvog posla. On je svoje završio. I mi gledamo sad, recimo, naše kolege iz Britanije imaju male satelitske odašiljače na kukavicama. Jedno je došlo do Crne Gore, a ostale su uglavnom išle preko Italije, preko Španije. Tako da one sad već su negdje u Africi. Wow, čoveče, koliko, znači svaka ptica, ovaj, svaka vrsta ptice je zapravo priča za sebe u potpunosti. Pa svaka vrsta ptice je jedna enciklopedija. Da. I nikad dovoljno ispričana. Jer koliko god da zagrebeš, koliko god je neko inovativan, koliko god je neko maštovit da uzme da se bavi nekom temom, doći će do nekih novih stvari o kojima nismo razmišljali. Hajde sad da se pozabavimo onime, znači prvi put kada sam pomislio na temu ptica je zapravo bilo pre nekoliko godina. Moj dobar prijatelj, pozdravljam ga ovom prilikom, Peđa Vučković, fotograf, dugo godina je bio i dalje jedan od glavnih svetskih Red Bullovih fotografa, došao je ovde i pričao nam je svoje ono, priče sa Antarktika, iz naš, najlođih ono, situacija, jer stvarno on je fotkao ovog Felixa Baumgartnera kad je skatkao iz sa ivice svemira i tako dalje. Možete pogledati tu epizodu, potražite Peđu Vučkovića. I baš taj dan kad smo mi snimali, odnosno dan kad smo mi objavili epizodu, jako veliki broj ljudi nas je napao, jer igrom slučaja tog istog dana je došla informacija da je neko prelet, da je prelet helikoptera bio na Uvcu nekakav i da je tim preletom poubijano ne znam koliko ovih beloglavih supova. I pošto je on objavio tih dana fotografiju preleta nad Uvcem u helikopteru, napali su njega ljudi, ali se ispostavilo da to ni on, jer on i njegovi ljudi svi veoma vode računa o tome kad lete, gde lete, kako lete, na koji način i tako dalje, i vrlo su svesni prirode i savesni prema prirodi, tako da nije bilo ni teoretske šanse da su oni, i vrlo brzo se, jel te, ta stvar razrešila, ali je bilo nekoliko neprijatnih dana dok se nije razrešila. Ne znam da li se saznalo na kraju ko je preletao tim helikopterom u Uvcu, ali tad sam prvi put pomislio bilo bi zanimljivo dovesti nekoga ko bi mogao da govori o pticama, i evo sada si ovde, pa hajde da se pozabavimo možda i tim slučajem, ali svakako beloglavim supom i lešinarima na našem podneblju, o njihovom životu, načinu života, staništima, koliko ih ima, i oni su verovatno veoma ugrožena vrsta, pa da pomenemo nešto o tome. Ajmo sad o ovom slučaju. Dakle, Peđu poznajem, jer radili smo igrom slučaje pre, ne znam, puno godine, baš priču iz Kikinde, i on je bio jedan od fotografa koji je pratio to za jedan magazin. Sjajan tip. Sjajan. I čovek koji je potpuno na mestu. I znam taj njegov snimak i sve tu uopšte nije iz tog perioda godine. Da. Nego vidi se da nema lišća i svega ostalog. Dakle, ovo se desilo u junu mesecu, neko je preletio helikopterom i na sreću mislim da nijedan sup nije definitivno stradao, jer su čuvari ih izvadili iz vode. Ali kad sup upadne u vodu, ako niko ne prođe za par sati, on može biti mrtav. Jednostavno, mislim... Znači, svi su spašeni. Mislim da su spašeni, odneti u prihvatilište, ne znam dalje o sudbinu, da li su pušteni u prirodu, da li su odleteli, ali veliki je stres. Kanjon reke Uvca je potopljen, tamo je hidroelektrana, tako da ti supovi su izgubili pre više desetina godina ogromno stanište. I to što je ostalo gde oni sad žive je iznad vode, dakle potopljenje. I moramo voditi račun o svakoj steni, jer trebaju nam i supovi, trebaju nam i stene. Treba nam i struja. Da. Ali aj prvo da čuvamo struju, pa onda novo da proizvodimo. I poenta je što smo mi vidjeli nakon toga da na Zlatiboru postoje kompanije koje rade komercijalne letove, kao razgledanje, pola sata, sat, šta god, i nekim manjim helikopterima, i neki su direktno nudili let kanjonu Uvca. Ja sam bio šokiran time što su institucije rekli da ne znaju ko je leteo.
meni to najviše pogađa, jer onda ne znam kako nas brane. Da, ako vama letelica može da ide jednim delom države, bez da vi identifikujete ko je to, onda ne znam čemu služe vojske policije. Da. Evo, najiskrenije, nek me tuže, ako sam nešto pogrešno rekao, ali zaista, to me šokira. Jer kao mi odvajamo od poreza da nas neko brani, sad vama leti kao helikopter i ne znate ko je unutra. To je neko foliranje teško bilo. Uglavnom tu sad kao svi su bili besni, javnost je reagovala kako reagovala, nikakav epilog na kraju ne postoji. Tužilaštvo je valjda reklo da ne može da nađe. Eto, to je cijela priča. Međutim, stvar sa supovima je daleko kompleksnija. Pominjao sam već koliko su lešojede vrste ptica i životinje generalno korisne za nas, za promet materije, minerala, svega živog. Supovi su užasno važni i primer zaštite supova na Uvcu, Trešnjici i Mileševki, nije to samo Uvac, tom jednom jugozapadnom ćošku, korneru Srbije, je jedan od najboljih u Evropi. Vrsta je sačuvana tako što je u njoj počelo da se vodi računa tek 80. godina. Ali da se vratimo par deceniju nazad. Tamo nakon Drugog svjetskog rata zemlja je bila devastirana, ljudi su bili siromašni, trebalo je obnoviti stočarstvo, industriju i sve ostalo. I iz tog razloga što je država bila tradicionalna i kakva je već bila, puno ljudi se bavilo tradicionalnim stočarstvom. To znači pregonska ispaša, planina, nizija i tako dalje. Namnožila se populacija vukova, medveda nakon Drugog svjetskog rata, jer bilo je prostora, stao je rat, stala su uništavanja, a bilo je dosta domaćih životinja. I tadašnja vlast Jugoslavije rešila da uradi sistematsko trovanje divljih životinja. Dakle, ljudi su imali zadatak da nose jedan od najopasnijih otrova, ikad izmišljenih, spravljenih, nazovi ga kako god hoćeš, kapsule sa cijanidom i da stavljaju u mrtve životinje, tako što zaseku meso i stave, ne znam, u kravu, u ovcu, šta god, ne bili time otrovali vukove, ne bili otrovali medvede ili koga god. Međutim, ptice su te koje prve dolaze na takve lešave, jer one se kreću, beloglavi sup u toku dana, nema nikakav problem da preleti 300 km. Da. On vidi i razliku je mrtvo od žive ovce sa nekoliko kilometara visine. Vidi da li diše ili ne diše. Wow. A jedan beloglavi sup kad nađe svoj plen na koga hoće da klopa, on svojim ponašanjem, kružnim letom obaveštava ostale, imaju savršenu komunikaciju, za čas on dođe 200 ptica na to mesto. I onda zajednički, dakle nije sebičan, on obavesti koloniju, svoje ortake, rođake, ko zna ko sam, ili čak neke došljake. I šta se dogodilo? U tom periodu godišnje je trovano preko 2.500 beloglavih supova. Godišnje. I nestale su sve velike kolonije na području bivše Jugoslavije. Isto se radilo u svim republikama, isto se radilo u Albaniji, a čak i u nekim, verovatno i u Grčkoj, gde je taj primer još uvek zastupljen, baš su velika trovanja. A mi sad na celom Balkanu imamo manje od 2.500 beloglavih supova, a ranije smo trovali toliko godišnje. Sad zamisli koliko je kolonije nestalo, kolika količina ptica ubijena. A vukovima ništa nismo radili. Da. Jer on je skontao. Vuk dolazi u čoporu. Tamo gde jedna životinja brzo ugine, ostale beže, ne dolaze više na taj plen. Ptica nije to znala. Ptica nije naučila da je čovjek toliko podmukao. Najgora stvar koju neko može da uradi je da truje životinje. To je toliko kukavički. Morate da budete baš, kako narod kaže, jajara. Onako jako loš čovjek da to uradite. Populacija je skoro nestala i mi smo izgubili belu kanju, crnog strvinara i orla bradana zbog trovanja. Ostaje samo beloglavi sup koji je bio najbrojniji. Ovi su izgubljeni zauvek. Evo majica. Dakle, ko je koji? Ovo je beloglavi sup. Dobro, to znam. Crni strvinar. Počeo polako da se vraća u okolne države. Bela kanja ima je malo u Bugarskoj, Makedoniji i Grčkoj i orao bradan kojega su, evo, bukvalno pre nekoliko dana dopremili u Bugarskoj i lagano će ga vraćati. 80. godina je primećeno da je ostalo svega 10-15 parova i onda su počeli da se osnivaju takozvani restorani za beloglave supove, mesta gde je hrana bezbedna, kontrolisana, da se pomaže pticama i lagano smo došli do osnivanja rezervata prirode kao što su Uvac, Trešnjica, Mileševka i sad se te kolonije supova šire. Mislim da sad već ima preko 8 kolonija. Ranije je bilo samo jedna, pa dve, pa tri i polako popunjavaju ovaj taj deo Srbije. Međutim, poenta da te ptice treba vratiti u istočnu Srbiju, treba ih vratiti na Đerdap, na razna druga mesta i to će biti prava stvar. I još da kažem da čovek nema problem sa lešinarima. Niko u Srbiji nije dizao pušku na lešinara jer mu kao smeta, pravi štetu. Ali ta državna politika bila katastrofalna. On je stradao kao neko ko je sekundarna žrtva. Ne, nije bio targetiran, nije bio primarna žrtva. To je bio ogroman problem. Supovi se vraćaju i to je dobro. Kompletan turizam u Novoj Varoši na Zlataru se vrti oko beloglavih supova. Rezervat na Uvcu, barem po onim podacima koje ja imam, ima godišnje više od 40.000 posetilaca. Oni su popunili kapacitet. Oni da žele, ne smiju više da ljudi da voze brodovima, odnosno čamcima, i da dolaze u posati ili će smetati pticama. Dakle, koliko god je ekoturizam dobar, morate imati usmeren ekoturizam.
jer ako uništite tu vrednost zbog koje ljudi dolaze, koja je poenta dolaska? Da, ukoliko je tražnja takva, jedino što možda uradiš jeste ne da povećaš broj mesta, nego da povećaš cenu pojedinačne vožnje. Šta god, pa da, to su radili na Plitvicama, na raznim drugim mestima, ali u principu to nešto slično može da se organizuje sad i na nekim drugim lokacijama, pa da se uglac možda rastereti, ali generalno ljudi taj deo države doživljavaju kao dobro mesto. Dakle, mogu da se vide beloglavi supovi, ono, postoji kao tura, mogu li da idem na turu da mi pokažete beloglave supove? Često vam prelete na 20 metara. Wow. To je spektakularno, to je ptica 2,5 metra rasmokrila. Da. To je ptičurina. Beloglavi sup, kad se najede, on može imati masu do 9, 10, 11 kilograma. Da, čovječe. Zamislim da to leti. Da. Tako da to je baš moćno. Wow, to je neverovatno moćno. Šta sve treba tek da se vidi za života, da. Što još nisam video, a da ne mrdem ni 100 km od kuće. Absolutno. Dobro, ima više od 100 km, ali bez obzira, da, to je fascinantno. Wow. Inače, da dodam samo da su lešinari ranije viđeni na kulama Kalemegdana i da su dolazili u Beograd, uključujući orla Bradana. Jedan je pao, nije mogao da poleti tu kod Zemuna i umlatili su ga motkama, ali tipa pre 150 godina. I lešinari su bili redovni na kulama Kalemegdana, dok je bio tako stari grad, zato što je tu u gradu je živeo koje žive, okolo su bile kasapnice, bile su domaće životinje, ljudi su izbacivali taj višak mesa okolo i oni su silazili i jeli. Istu situaciju sad možete vidjeti, ne znam, u Etiopiji i nekim drugim državama, da vam orao Bradan bukvalno hoda kroz naselje i traži gde ima hrane. Pošto jede kosti, pokupi neku kosku i ode. Spektakularno. Ovde ne možete da ga vidite, tamo je tu među ljudima. Čovječe, kakav je njihov želudac kad oni jedu, šta oni jedu? Možda zamisliš koji je to pH. To se bliži jedinici, ono bukvalno uđe kosti, to je to. Da. Stvar je celo. Da, pošto oni ne mogu da je sažvaću, nego, ali oni isto imaju dva želuca. Imaju dva, ali je mišićni i ovaj želudačni, da. Odnosno, mišićni ovaj i ovaj, bože, žlezdani. Ali je poente u tome da oni, osim toga što je jaka kiselina koja vari tu hranu, takođe ubija sve. Dakle, razne bakterije, virusi koje bi škodile nama ljudima. Trulo meso kad jedeš prosto, mislim. Bez problema. Znaš, što trulije, to za lešinare bolje. Da. Za životinje u principu potpuno sveže meso bez veze. Zato što mi govorimo o proteinima koji su dugački lanci. Kad meso truli, kad malo tukne, da. Što kaže Rambo Amadeus, onda se ti lanci raspadaju, bolje je svarljivo. U principu meso koje malo odstoji, kad sazri, je bolje nego ono koje je potpuno sveže. Da, samo treba živjeti kao starvinar. Pa dobro. Kako ko? Ma da, nismo tako daleko u prošlosti bili ono, praktično starvinari, što se kaže. Koje su sve, sad govorimo o crvena knjiga, te faune Srbije, sad ne govorimo o celokupnoj ono, fauni, ali koje su najugroženije vrste na našem podneblju i koliko su zapravo ugrožene i šta je to što treba se desiti da bismo promenili stvari? Pa uvek krenemo od onoga što je nestalo. Mi imamo tu neki sijaset vrsta koje su nestale. Kad kažem nestale, više se ne gnezde. To je recimo mala droplja, to je recimo bradan, to je crni strvinar i tako dalje i tako dalje. Bela kanja koja se takođe ne gnezdi. I te vrste možemo da vratimo ili ne možemo da ih vratimo. Za neke ima mesta. Za strvinar ima mesta ili još uvijek ima stadnište, ali za malu droplju je kasno. To što su nekad bile stepe gdje ona živjela, sad su njive, kukuruza, soje, pšenice, suncokreta. Ona tu ne može da živi. Njih možemo da vratimo. Nakon toga dolaze vrste koje su kritično ugrožene, gde je verovatnoća njihovog iščezavanja je ogromna i gde je vrlo mala brojnost. To je recimo velika droplja. To je najteža i najkrupnija letačica u Evropi. Koliko je ona velika? Ogromna. Mužjak velike droplje, visok. Recimo kao dete u 5. 6. razredu. Osnovne škole. Moram da proguglam sad. Pričaj ti, slušam te ja. Onda, recimo, jedna od naravno kritično ugroženih vrsta kod nas je orao krstaš, za koga čvrsto verujemo da je na nacionalnom grbu. Wow, kao ptica velika droplja. Da. Prelepo. Nisam nikad vidio. Imaš kod Kikinde i možemo i to da posetimo, da vidiš. Nedelo je ovako kad je vidiš veliko. I znaš koliko ih ima? 8 komada. Wow, 8 komada. Cela populacija Srbije ovoliko. Cela populacija Srbije. A nekad su bile hiljade ptica, sad je samo 8 komada i godinama je tako mala brojnost i to je već kritično i sve su ženke. Dakle, nema razmnožavanja. To je veliki problem. A krstaša, kad sam počeo da se bavimo tom vrstom 2016. godine, je bilo 2. Jedan par. Sad smo došli do toga da imamo 8 parova i sijaset mladunaca koji lutaju. Tako da ta gnezda smo fizički čuvali 24 sata. Od početka marta do sredine jula imali volontere koji su bili u šatoru, kam kućice, kako god, i gledali to jedno gnezdo. Jer ako neko prođe traktorom ili čoban dotera stado ovaca uznemiri ih,
gotovo. Napustiće leglo. To je samo primjer koliko je priroda u stvari osetljiva, kad je dovedete da bukvalno na sam rub opstanka. Dobra stvar kod krstaša je ta što je populacija u Mađarskoj preko 200-300 parova. Mi dobijamo lagano njihove ptice. Ali moramo sačuvati i ove koje su već tu. A Velika Droplja? Velika Droplja je bukvalno na tom jednom velikom području odnosno Slatina, pomalo Stepa, njiva na tromeđi između recimo Mokrina kod Kikinde, Malog Iđoša i skroz gore do Mađarske, odnosno rumunske granice. Tu se negde otprilike kreću. Ima poseban rezervat prirode koji se zove Pašnjaci Velike Droplje. Posvećen samo njoj i naravno tu živi sijasa drugih vrsta. I to područje generalno je područje sa najvećim brojem ugroženih vrsta u Srbiji. Tu su još neki čurlikovac i tako dalje. Ritska sova, ima tu stepskog sokola, ima sijasa drugih vrsta koje su ugrožene. Ali to pokazuje zašto su one tamo, pa zato što tamo nismo sve prevarali. Ostalo je tih iskonskih stepa. Stepe su stvari ravničarski nepregledni predeli sa visokim travama u kojima droplje nalaze dovoljno hrane i gde može da legne. Da ona nosi jedno, dva, možda retko kad tri jajeta i mora da ih sačuva. Da, ali šta ćemo da radimo ovde ako su sve samo srženke? To je sad veliko pitanje. Bilo je nekih ideja da se uveze mužijak. Ali može to, mislim, ne znam kako to funkcioniš. Dešava se, da, može. Papirološke se reši uz posebne dozvole, dogovor dva ministarstva, institucije i tako dalje. Desila se zanimljiva stvar. Koja izvinjala se, radi na tome. Sad ću ti reći ovako. Okay. I priroda se poigra nekim stvarima. Mađari obeleži jednog mladog mužijaka droplja sa satelitskom telemetrijom i kolega mi javlja i kaže, evo ga u Rumuniji, tu blizu Mokrine. On dođe u Mokrin, skonta gde su naše ženke, mi ono kao, bravo, ajmo žurku da pravimo, možda se tu naseli. I nešto mu nije odgovaralo, možda drugačiji dijalekt. I šta već, inače ima foras, kod njih imaju dijalekte ovaj, takođe u plesu, pošto mužijaci izvode svadbene ovaj, neke plesove i onda time impresioniraju ženke pred ovaj parenje. I on krene nazad. Pređe u Mađarsku, udari u dalekovod i pogine. Au, brate. Da, to je priča s tim. Tako da, znaš, u tom širem području kod Mokrina nema dalekovode koji im smetuju. Čim je otišao u Mađarsku, nešto nije video. Ili je malo zablenuo, zatetrebio, zadroplio, ili je bila magla, uglavnom udario dalekovod i stradao. Tako da, evo, to je recimo jedan faktor ugrožavanja. U principu trebalo bi nešto uraditi dodatno. One se čuvaju, ima rezervat, ima sve to okej. Okay. Ali sa osam ženki ne možete ništa uraditi. Da, čoveče. Koje su još kritično ugrožene vrste kod nas? Recimo, orao kliktaš, imate ga ovdje u blizini Beograda, tu oko ovaj, šuma, tu kod Sočina, Jakova u tom kraju, stepski sokol. Ovo je jedan onih trenutaka kada žalim što ne mogu da, ono, imam neki ekran ovdje da gledam, ali moram da progovorim, orao kliktaš. Da. Akvila pomarina. Wow, kako lepa ptica. Izuzetno lepa. Wow, nekad ga je bilo na Avali, bilo ga na Kosmaju i tako. Uglavnom je tijem nizeskom kraju. Orla nikad nisam video. I to ćemo da rešimo. Da, mislim, video sam u kavezu ono jednog i to je to. Orao kliktaš. I orao, boga mi impresivno deluje samo kad ga vidiš ovako. Da, da. Kamoli u letu. U letu nikad nisam video orla. Čekaj, koliko orla kliktaša ima? Pa imamo, ja mislim, sad trenutno manje od 15 parova. Ovi podaci su do 2019. godine, nakon toga smo još radili reviziju, ali manje od 15 parova. Uglavnom su tu u dolini Save, Dunava, nešto malo istočne Srbije, koji par samo zapadne Srbije, ali on nestaje bukvalno. Crna lunja nam nestaje. Crvena lunja je iščezla vrsta i tako dalje. A šta je lunja? Lunja je ptica grabljivica. Istogla grabljivica, i okay. Vrlo, vrlo zanimljiva, elegantnih dugačkih krila i račvastog repa. Inače, ovaj... zanimljiv je naziv, recimo, ja ga volim zato što na nemačkom Milan znači lunja. Aha. I onda se ja zezam, imam crnu majicu, sad sam ja Švac Milan, a da imam crveno bio Rot Milan. Aha, ove, da vidiš, uglavnom, lunja deluje kao nešto između ono, između orla i sokola. Ne, da, zanimljive su ove ptice koje onako imaju dobar vid i one također love svoj plen, ali često i otimaju plen. Malo pljačkaju, znaš. Aha. Vide vetruško da je ugrabila negdje, napadno je i otmoje voloharicu i kjednovan. Zanimljivost, kao recimo je tako, ali njih je bilo ovde, recimo crne lunje ima tu u Pančevačkom ritu, pojavlja se povremeno tu u Beljarici, ovo što je ovaj, naravno uzvodno tu sa preke strane ovaj, Dunava, to je izuzetno zanimljivo vredno stanište, tako da tu su, ali crvena nam je nestalo. Koliko ih je vjerojatno videti, koliko si tamo boraviš pravo? Crnu lunju možeš videti u toku dana sigurno. Samo ako znaš gde ideš i šta, da, i video bi jako lepo. Da, čovječe, kako žive orlovi kod nas u stvari? Ono, kakva su njihova staništa,
koliku površinu, kolika im je teritorija koju prelaze, ovaj, koliko lete u toku dana, ne znam. Ono, evo sad, ajmo par nekih anegdota. Koliko se hrane. Da. Postoji velika razlika između, naravno, od vrste do vrste i po tome kako one biraju stanište. Recimo, orao zmijer. Samo ime kaže da uglavnom lovi ovaj gmizavce. Zmije, guštere i tako dalje. Prilično krupan. Šta znači to? Pa prilično krupan, to je raspon recimo do 2 metra. Do 2 metra raspon. To je ozbiljna ptica, da. Sa zmijerom se nije šaliti, ali on niti agresivan, on je onako mekan, ono, da. Što bi se reklo. Ne lovi neki zajban plen. Po koju izmiju, otrovnici. Koliko je njihov vid dobar u odnosu na sove, na primjer. Fantastičan. Pa sad ti zamisli recimo da letiš nekim prostranstvom gde je neki kamenjar, livade, pašnjaci i treba da skontraš zmiju koja se sklupčala i sunča se. Da. Znaš, da li je to kamen ili je kora od drveta, a ti si gore recimo na 500-600 metara. Zmijer ima fantastičnu osobinu da lebdi u mestu. On je onako beo uglavnom sa nekim brown površinama i tačkicama, lebdi u mestu, pomera glavu i obruši se i uhvati svoj plen. Oni su selice, prave selice. Oni odlaze u Afriku, dole malo klopa kobre i ko zna kakve zmije i onda se vrati ovde i juri smukove, belouške, poskoka, šarku, šta već nađe, zelenbače, guštera i tako dalje. Ima ih tu u blizini na Vršačkim planinama, u Delibatskoj peščari, povremeno na Fruškoj gori i naravno ima ih na Uvcu, na raznim planinama kod nas. Dosta putuju. Oni su ono prave selice, a fora kod njih je što mladi orlovi zmijeri postaju polno zreli tek u 4. godini i on od perioda izleganja, od kako ode iz Evrope, luta Afrikom i Azijom dok ne skonta prostor. I tek 4. i 5. godine se vraća u Evropu. Wow. To radi i rode. Rodi imaju period maturacije, kad ne borave tu i onda se vraćaju. Masa vrsta grabljevica upravo to radi kad su u pitanju ptice selice. Dakle, negde moraju da one uče veštine preživljavanja. Uče šta je jestivo, šta nije jestivo. Šta je opasno, šta nije opasno. I oni koji prežive pričaju i priču dalje. Svega 10% orlova preživi i dočeka polnu zrelost. Zato je svaka ptica podjednako užasno važna. I oni nose malo jaja. Orlovi, recimo zmijer, nosi jedno jaje. I to je to. Samo to jedno. I ako mu propadne to gnežanje, ćao, puče sezona. Ništa nije uradio. A prave prilično loša, kilava gnezda. Ne umije baš lepo da ih naprave. Nekad jednostavno jaje ispadne dole. Znači... Ili vetar. Ove oluje sad. Katastrofa. Kakav evolutivni čor sokak, ono. Da. Ali vidi, i dalje ih ima. Znaš, neka fora postoji, ono. Ovo, bilo je nekoliko ptice koje su obeležene. To su radile naše kolege iz Vršca i Beograda. Mislim da ovi od njih tri koje su obeležene, samo jedna je preživjela. A su stradale relativno brzo. Jedno su skontrali da neko upuca u nekoj afričkoj državi i vidjeli su da nose pticu kroz grad, autu i stavili su satelitsko odašiljač na prozor. Sad ti ne možeš da uzmeš njega odašiljač koji košta 1.500 evra. Ne znaš koga da kontaktiraš tamo. Možda je ratna zona. Da. Neko je zveknuo pticu, možda je pojeo, možda je bio trofej. Skine prsten, da, ne znam. Šta god. Tužna je priča. U principu, orlovi su uvek na meti. Oni su krupni. Vetrenjače, vetroparkovi. Još krene neki jači vetar. Stradaju. Dalekovodi. To isto pratimo kao pojavu stradanja. Sleti na dalekovod, ako je ravan teren, nema drveća, dalekovod je najviša tačka i s nje ova smatra. Ako nije izolovan dalekovod, nula faza ili prečka na dalekovodu, stub i faza, elektrokucija, ćao. To je smrt u roku od ono, 100 sekundi. Tako da puno izazova ima. Znaš, a da ne pričamo o pucanju na njih i tako dalje. Što je ogroman problem. Ali evo daću jednu zanimljivu priču. I postoji populacija orlova krstaša u Makedoniji, koja je potpuno, da kažemo, drugačije izolovana od svih drugih država. I naše kolege iz Mađarske, koji su ono, potpuno genijalci, odu u Makedoniju da obeleže dva mladunca satelitskim odašiljačima. I dođu na jedno fenomenalno područje koje se nalazi ovaj, u Makedoniji. Tamo kad idete ka Grčkoj, praktično na istok od autoputa Ovče polje, tu im je gro populacije. Na dva bliska gnezda stave satelitska odašiljača. Dakle, jedno mladuncu ovde i na neka... Čekaj, jesi nekad stavljao satelitska odašiljača? Kako da ne, to radimo. Mi pratimo sad naših petorlića. Pardon. Ovaj, ako si stavljao satelitska, kako izgleda ono šunjanje i dolazak, prvo za početak pretpostavljam su ta gnezda teško pristupačna? Da, ne, tu radi cela ekipa. To kad radimo... Kako to izgleda? Piši mi posljednje odašiljača, pa ćeš se vratiti na ovu priču. Da. Pazi, pratimo gnezdo, znamo gde su ptice, čuvamo ga, naravno, nikakvo uznemiravanje i onda iz daljine vidiš kog je uzrasta mladunac. Znamo da... Ako mu je operila glava, ako, ne znam, operila leđa i tako dalje, ti znaš o kom je uzrast, imamo kataloge za njihovu starost i obično ih, ovaj, ako govorimo o krstašima, obeležavamo sam kraj juna, početak jula. Onda targetiramo tako da ne bude mali, jer kad mu stavljaš, to je bukvalno kao backpack, kao ranac mu stavljaš na telo. Ako previše zategneš, ugrozit ćeš pticu. Mm-hmm.
šta to znači? Ako staviš na malu pticu i zategneš, ona kad raste, raste joj zapremina tela, koja nije dovoljna, ali tako? I onda napravimo problem o ovoj ptici. A ako staviš da je previše labavo, može da spadne. Ili da se zakači ptica za granu i da strada. Tako da moramo da pogodimo idealan period koji je jedan dan plus minus. Onda dovodimo alpiniste. Jedan dan plus minus. Plus, bukvalno, targetiramo svako gnezdo. Nema zezanja s tim. Jer ako dođeš dan, kasnije on izleti i ode. I čao sa obeležavanjem. Kasno je. Znači, a ti govoriš o njegovom prvom letu. Da, bukvalno pred sam prvi let. A taj prvi let, ono ide pravo za Afriku i onda ne, je tamo. Ne, slušaj sad. I onda dovodimo tamo ekipu alpinista, ove nas koji obeležavamo, dozvole i tako dalje. Oni se penju, spuštaju ptice u posebnoj torbi i na zemlji se ptice obeležavaju i onda vraćaju gnezdo. Roditelji su za tad, u tom periodu prilično daleko od obično, ovaj, recimo na kilometar visine i posmatraju. Nikada ne napadaju. Samo gledaju šta se radi. Ako imaju prethodnog iskustva, cool. Jer znaju da dolazimo godinama da ih vidimo, eventualno stavimo samo prsten i ono ostave nas na miru, naravno, gledaju, vrate se posle pola sata, nastave da ga hrane i to je to. Ovi Mađari, a da, odašiljač, to isto da kažem, je posebno napravljen tako da ima solarni panel na sebi i on se dopunjava kako se troši zbog slanja informacija. Dakle, imaš GSM ovaj karticu unutra, ona u svakom trenutku, zavisi kako podesiš, daje lokaciju gde se ptica nalazi. Bingo je. Da, bukvalno, i onda šalje lokalnoj mreži, jel tako, za mobilnu telefoniju, koja komunicira sa satelitom i satelit nama šalje. Kako izgleda taj odašiljač? Koliko on veliki? Odašiljač je, recimo, evo, za orlove je dugačak možda 2,5 cm, recimo. 7-8 cm, širok 2,5 i debeo 2,5. Uh-huh. I fora je da to se tačno zna, ali tako da ne sme da pređe 3% mase odrasle ptice. Onda ne smeta. A zašto znamo da ne smeta? Pa ptice koje imaju odašiljače se gnezde, pare, preživljavaju i tako dalje. Prosto prošli su test. Mi to radimo sa 15 godina za ostatka, odnosno na druge države, ali koristimo testiranu opremu i tako dalje. Nije poenta da ugrozimo ptice, nije poenta da svako stavimo odašiljač, već da nešto naučimo njima i sad dolazimo do toga. Čekaj, koliko alpinista treba za akciju da se stigne do gnezda? Pa, zavisi koliko gnezda obilazimo u toku dana, ali dva čoveka sigurno. Jel, zavisi, gnezda se obično vrlo teško pristupačno. Nekad na ogromnoj bočnoj grani. Koji su vam to alpinisti? Su to ovi GSS-ovci ili ko? Ne, alpinisti su iz Novog Sada. Imamo ekipu koja radi samo penjenje na drveće i oni su najbolji profesionalci na svetu. Wow. I oni cele godine rade samo to. I nakon toga ne, nakon toga rade sve, svašta, razivanje drveća, visinske radove, drugi i tako dalje, ali žive za obeležavanje orlova. Jel, to je za njih koruna karijere. Da. Pozdravljam Vladu i ekipu ovom prilikom. Pozdrav. Potpuni su genijalci i oni kao žive za taj dan, da ih cimnemo ta dan dva, da odemo, čak su nam ovaj pomagali, nekoliko puta smo postavljali gnezda za orlove, napravimo metalna koja opletemo drvetom, da budu stabilna, postavili smo preko 30 takvih gnezda. Da ne kao oni mentoli što nemoj da napresi gnezda. Da, zmijeri što im padaju, da. Ali ovaj, dajemo im i ovaj dodatne gnezda koje, na mestima na koje procenimo su kvalitetne da ne bi padalo i to im isto dosta pomaže. A nađu, oni prepoznaju, znači, kako da ne napraviš. Kako da ne, im, neka ta gnezda nam ulaze, recimo, belorepani koji ubacu unutra 400 kila materijala. I gnezda nisu pala. Belorepan donosi ovako debelu granu. To je, druže, Marcina, znaš, ono, u njegovom gnezdu imaš da se greješ, ono, 15 dana, ono, koliko ima materijala. Koliko kubika drveta, da, ono, za zimu celo. Ali ludilo, znaš, on donosi, trpa gore i to zida, ono, oni su blesali totalno. Tako da imaš tih raznih. U principu, ptice, kad primete da im pomažeš, one to hvataju. Vraćamo se na kastaše. Imamo 5 obeleženih ptica. Poslednja obeležena ove godine zove se Joca. Po našem drugaru Jovanu Medoviću, koji bio prisutan kad smo obeležili i Joca je snimao period, dakle, bukvalno od izleganja do izletanja krstaša, gledat ćete to na jesen. Tako, mnogo mi je drago što je učestvovao u celoj toj priči i ušao i u materiju, shvatio stvari koliko je ceo taj proces i čuvanje orlova i brige o njima suptilan. Koliko tu moraš imati ljubavi. Niko to ne radi za novac. Nema tu para, ali, znaš, ja bih hteo da se moja deca za par decenija ili unuci sete da sam ja zajedno s prijateljima, drugarima, kolegama radio nešto tako značajno. Svi mi radimo, znaš, živimo, radimo neke poslove za život, ali sačuvati pticu koja ti je na nacionalnom grbu, koju imaš samo dve, do toga da možda kažeš jednog dana kao ima ih dovoljno, sad možda ih vidiš i ti, i kolega, i svako drugi, da se ponosimo zajedno, to je prava stvar. To je legacy, to je ono nešto što ostavljamo za budućnost. Meni je to neka misija, da popravimo sranje koje su drugi pravili. Da vratimo malo točak unazad, da omogućimo deci sutra da ih ne bude sramota, da drugi u regionu kažu, ja, mi čuvamo svoju prirodnu baštinu, koja je deo i kulturne baštine, da. Vi vidite šta ste vi uradili. Da, ne može. Da. Dobro, Kikinda je sjajan primjer za to. Ono, ne, mogu, idemo na bolje, znaš, situacija je daleko bolja nego pre 20 godina, to nikad nije dovoljno.
Jasno, jasno. Moraš imati ambiciju da uvek popravljaš stvari. I menja se i svest i ljudi se više priključuju. Znaš, ono, biznisi se udružuju da pomognu takve priče. Prave se čitave kampanje. Postoje, ono, teh rešenja za ovo, za ono, ali još je to dugačak put. I sad dolazimo na situaciju ovih krstaša u Makedoniji. Ovo će to oduševiti. Mađari se spremaju od dole, dakle, jedan mladunac ovde, drugi na 15-20 km udaljenosti. Jedna ptica ostala ceo život u Makedoniji. Od jednog grada, drugog grada, deponija, lovi i tako dalje. Ova druga ptica, ženkica, ode u Mongoliju. Znači, odleti nekoliko hiljada kilometara, ali ludilo, umesto, oni obično na seobi idu na jug. Ona obrne preko Srbije, Mađarske i ode u centralnu Aziju i provede nekoliko meseci tamo. I onda ide priča kao, ok, verujemo odašiljačima, ali kao možda nas neko zeza. Da. I sačekaju je da se vraća odatle negde, gde je sve ludovala i dočekaju je u Mađarskoj i snime je. Dakle, tu je, ona nađu gde je spavala, fotoaparat isfotka i vidi se odašiljač i vrati se u Makedoniju na gnezdo. Ona ne zna gde ide i ona ne zna gde da se vrati, ali se vratila. A znaš, ti sad ono, kad kreneš, ono, mi uključujemo Google mape, da. Gubiš se u sobstvenom gradu, kao. Da, ptica... kako se orijentišu one? Nešto na osnovu magnetnih polova? Ma imaš svega, pazi, ptice, recimo, ajde, ždralovi rode, one pamte put. One bukvalno, zato je bitno da imaš te starije generacije koje te uče kuda se seliš. Pamte, vizualno pamte predele, reke, planine i tako dalje. I naravno, ta silna orijentacija koja se priča, da li to miris, da li je magnetizam, da li je posebne neke ovaj sprave, što kaže, koje ima u glavi. Ali mislim da, recimo, mladi orlovi, posebno ženke kod ovih krstaša, mnogo više lutaju nego mužjaci. One sebi daju za pravo. Recimo, naša Mima, koju pratimo već treću godinu, ona je otišla do Varšave. Zapali ovako, ode, ujutru bude kod Kikinde negde i sledeći, posle dva dana je u Varšavi, onda je ušla u Ukrajinu, krenuo je tamo, naravno rat je već bio, bila je u Ukrajini bukvalno sat i po vremena i vratila se nazad. Neverovatno. A pazi, to je ono kao jedan prosječan stanovnik u Srbiji neće videti za život to što je Mima videla za mesec dana. Da. I druga kuriozita za nju, recimo, jako voli da ide u Hrvatsku. I pozvanju... Na letovanje. Da, ali pozvanju naše drugare, Tibora i Almu iz Osijeka, koji su tu blizu Kopačkog rita. Ona ujutru poleti iz okoline Kikinde ili Zrenjanina, ode na klopu u Kopački rit, u Hrvatsku, i uveče se vrati da spava na mesto gdje ona hoće. Koliko se hrane često orlovi? Koje su količine hrane? Mora jesti skoro svaki dan, ako ne i svaki dan. Za pticu, recimo za krstaša koji ima 2,5, 3, 3,5 kilograma, neka dnevna doza bi trebala da bude barem 400-500 grama. Jer oni puno lete, znaš, oni se puno troše. Za razliku, recimo, od curih orlova i ovih beloglavih supova i drugih strvinara, lešinara, koji koriste vazdušne termale da lete. U ravnici nemaš ti termala. Nema tu puno prostora koji prave termale u smislu da se odbija toplota i topa vazduh, kao recimo kad imaš litice, stene i tako dalje. U ravnici se puno više aktivno leti i onda se više troši. Tako da u toku dana, ako pojedete kunicu, dve, tri vrane, goluba, malog zeca ili tako nešto, to je okej. To je, nije to malo, znači fino ni tamane čoveče svakog dana. Pa da, ali... Kontrola populacije je ozbiljna. Tako je, ali koja je uloga orlova? Da li orlo može da ulovi najbržeg i najsnažnijeg zeca? Ja mislim ne. Ono kome je kriva noga, ono ko je bole, onaj ko je glup. Da. Ono što se nama ljudima ne dešava, mi čuvamo glupi u svojoj populaciji, ali u prirodi je to neminovno. Znaš, ono, ti kao nisi sposoban da skontaš da je nešto opasnost. Nemate. Da. Eliminacija automatska. Priroda je brutalna. I samo najbolji opstaje. Da. I onda zapravo obezbeđuje da najsnažniji, najinteligentniji, najbolji opstaju i onda se to zapravo pretvara u večitu trku. Jer onda što su sposobni ovi što opstaju, moraju da budu sposobni i ovi što ih tamane. Tako je, ali priroda tako sebi daje na značaju. I ono što smo isto videli da na područjima na kojima se krstaš naselija u poslednje vreme, tu je najveća gustina plena. Dakle, nije sad da je on istrebio, to često lovci kažu, jao, pojavio se šakal, poješće sve srne. Pa ako predator pojede sav plen, on će uginuti od gladi. Da. Ako vi nemate ništa u frižideru, šta ćete jesti? Onda odete na neko drugo mesto. Pa tamo istrebite tu klopu, pa gde dalje? Tako da to su gluposti u principu. Priroda ima rešenja, ali se mi toliko mešamo u nju da stalno pravimo greške. Da, sada, ajde da pomenemo još jednu vrstu ptica, pa onda da pređemo na ove neke druge teme, ali ćemo se vratiti naravno ptice, jer nikad dovoljno informacije o pticama. Flamingosi. Burazeru, pričaj mi o flamingosima. Pa flamingos je ovako dosta ekstravagantna, neobična, ono potpuno šokantna ptica. Prvo zbog veličine. Ogroman je.
što tjesne, savije u nogama i u vratu i tako dalje. Pa onda onaj oblik glave i kljuna i svega, zašto je takav oblik glave? Zato što on bukvalno ide kroz vodu, kosi i filtrira slanu vodu. U toj slanoj vodi se nalaze neki račići, su vrlo, vrlo mali organizmi, ali samo u slanoj vodi koju on filtrira, oni su puni ovog pigmenta, ovog keratina, koji u stvari njima daje tu boju. Dakle, on iz hrane povlači pigment koji pigmentiše boju perija. I zato recimo neki flamingosi koji se uzgaju za vrtovima, ne znam, privatnim parkovima i tako da, ako se ne dodaje pigment u klopu ili ako nemate adekvatne račiće, on bude beo. Da, da. Znači, ne može biti roze. U principu, flamingosa nema mnogo vrsta na celoj planeti. U Evropi se mogu videti veliki i mali, ali uglavnom veliki flamingo, to je ovaj, ili mi ga zovemo još ovaj plamenac, to nam je zvaničan naziv na srpskom. On se vidi. Zove flamingo plamenac ili ne, samo plamenac? Znači, ptica plamenac, plamenac, to je flamingo. To je flamingo, kao to nam je zvaničan naziv, nije kao, nego zvaničan naziv pa na dobro, srpskom. Mislim, prevod. Bukom. A flamingo je u stvari, jel tako, ono, međunarodno. Da, da, on je plamenac. A oni su mediteranska vrsta koja boravi na tim plitkim, slanim ili bočatim tim nekim vodama. Uglavnom ih sad ima na solanama. Zato su tu kod Dulcinja. Jednu Dulcinsku solanu koja više ne radi kao solana, ali je raj za ptice. Tu su se naselili, od pre par godina počeli se gnezda, a gnezda su im katastrofa. Znači uzmu gomilicu tog nekog tla soli i naprave kupicu ovako i snesu jaje. Sad zavisi pticu koja noga ovoliko štrči. Presmešni su totalno. S tim kljunom koji je tupav totalno, idu i ono prave neke, neke glasove i tako. A znamo dakle dolaze, uglavnom ovaj dolaze iz nekih kolonija u Španiji, Portugalu, Italiji, čak Turske i sa Sever Afrike. Jel vidimo po pticama koje su prstanovane. Znaš, onda kad dođe iz nekih regiona, staneš, fotoaparat, teleskop, dvogled i očitaš. A tako se očitavaju prstene, da, da, da. Znači teleskopskim objektivom fotkaš. Da. I onda imaš šemu, svaka država ima svoje oznake ili svoju boju. Kako izgleda obeležavanje? To sam se, ne znam, prekoliko godina interesovao da prepoznajem, recimo, tablice ambasada. Znaš, i onda tačno vidiš kako je, to su one ekonomske tablice, što znači da ima kao firmu koja je u stranoj državi i u matičnoj državi, pa može da oslobođen poreza za vozilo, pa onda, ne znam, P je vojna policija, ne znam, A je ambasada, a onda ide onaj prvi broj je broj zemlje iz koje dolazi, pa ambasada, pa onda redno vozilo same ambasade, kao onda na osnovu tablice možeš zapravo da čitaš mnogo podataka o samom vozilu. Pretpostavljam da je nešto slično i sa obeležavanjem ptica, da, tim prstenovima. Kako izgleda obeležavanje? Koji je princip? Vidio ovako, skoro 11.000 vrsta ovaj na svetu i ja mislim da se svaka na neki način negde nekako obeležava. Poenta je da se koriste uglavnom nožni prstenovi, koji su za ptice najbezbedniji. Uglavnom se koriste metalni prstenovi koji su kao lična karta. Šta to znači? Evo daću primjer. Recimo, vetruška koja se izlegla ovde u Beogradu dobit će metalni prsten koji počinje sa brojkom 3 i ide slovo X, to je nacionalna oznaka za tu veličinu pristana za Srbiju, i onda može ići broj iza toga 3, 4, 2, 5, 6, 7, ne znam. Iznad će pisati MUS Belgrade, Museum Belgrade, znači Prirodnjački muzej Beograd, i to je sasvim dovoljno. Taj registracioni broj na prstenu je jedinstven samo za tu pticu. Kad neko ko je licencirani prstenovač kao ja, imam dozvolu od ministarstva da to mogu da radim u naučne svrhe, obeležim tu pticu, ja te informacije tokom godine prosledim Nacionalnom centru za prstenovanje, odnosno obeležavanje ptice koji je u Prirodnjačkom muzeju u Beogradu, a oni celu bazu podataka o prstenovim pticama dele sa Evropskim centrum koji je u Holandiji i onda sa celim svetom. Gde god ta vetruška da ode, ako neko pročita prsten, dobit će informacije tačno na kom mestu je obeležena, tačno koliko je tačno bila stara, ko je to uradio, kad je uradio i tako dalje. U kojim uslovima? Da li na gnezdu ili ptica nađena iznemogla, poporavljena, puštena ili kao odrasla ili uhvaćena u mrežu i tako dalje. I to su informacije koje su neverovatne. Postoji čak jedna fenomenalna knjiga, zove se Atlas migracije ptica Srbije, koja je izdata baš od strane muzeja pre nekoliko godina, koja pokazuje odakle nam se ptice dolaze i gde naše ptice idu. To kad kažem naše, nema tu ništa naše. Ptice su globalne. Nije to moje i tvoje, ali u principu ptice izlegle u Srbiji, recimo, kao, ne znam, crvena čaplja ode u Maroko. Da. Ili, recimo, vetruške koje sam ja, recimo, obeležavao u parku prirode Rusanda pre mnogo godina, jedna je otišla u Finsku, dve u Mađarsku, dve u Italiju. Dobio sam te informacije. Znaju gde idu, jel? To pa nađeš, one su nađene. Ne, na osnovu, one, da, jel to nasumično? Ptice, lutaju pa stignu ili imaju neki plan? Postoje šeme leta, a postoje i situacije gde se ptice random pojave. Recimo, ptice Severne Amerike mogu da se pojave u Zapadnoj Evropi. Oduva ih oluje, vetar, struje koje se nalaze, neke iznemoglu pa slete na brod i brodom dođu u neku luku, bukvalno, i pojave se. Ono,
Znaš, nije ona tu planirala. Znači, neplanski, znači one se ono umore da, i ne, kako se kaže, ne pripremaju se za duge letove. Ono. Ali zavisi, uglavnom su te se obe usmerene. I mi, ono, sad kad neko pita, na primjer... Neisplanirano idu. Da, kao, gde odlaze prepelice? Pa prepelice se kolektivno, zajednički se sele ka Bliskom istoku i Africi. Tačka. Nemaju razloga da idu na sever, jer ako odu na sever, uhvatit će ih zima i sneg i stradaće. Tako da, znaš, one budu eliminisane. U principu, one prate neke ekološke potrebe. A, ima jedna zanimljiva priča, selo Taraš, koje je evropsko selo roda ovaj, tu Banatu, a uglavnom kad kažemo gde idu, ono, pitaš deca, gde idu bele rode? U Afriku. E pa dve rode iz Taraša su otišle u Indiju. I nađene tamo. Da. Zašto? Nemam pojma. One su obrnule drugačiji put. Nevjerovatno. I flamingo si? E, flamingosi su potpuno ludi, potpuno egzotični, dakle, žive u tom nekom regionu, jako su zavisni od ljudskih aktivnosti. Zašto? Preko 90% prirodnih slanih močvara i svega ostalog je nestalo u Mediteranu zarad razvoja turizma. Sve su pokrili i rezorti, i hoteli, i naš centri, i ovi oni, naselja naravno, tako da su oni sad jako zavisni od ljudskih aktivnosti u smislu proizvodnje soli i održavanja svega nekoliko prirodnih staništa, kao recimo Camargue u Francuskoj, koji je fantastičan, ili još nekih lokacija na severu Afrike. I oni se stalno kreću. Taj flamingo kog ti recimo vidiš u Lucinju ove godine, tu je s porodicom, sve je okej. Okay. Sljedeće godine možda u Portugalu. Da, da. Oni krenu i odu tamo. Ali pritom to nije mali broj flamingosa tamo. Ne. Znači, sad mogu da se vide ako stotine, se ode, da, stotine. Sad mogu da se vide ako ste u blizini Lucinja, idite do Solane. Doduše, udaljeni su, ono, trebati neki ono malo teleskopski objektiv, ali mogu da se vide, ono, i to su stotine njih tamo. Da, javite se kolegama iz Centra za zaštitu i proučavanje ptica Crne Gore. Oni imaju i opremu i vodiče i sve, to je naša partnerska organizacija, rado će pokazati. Oni jedva, ono, jedva čekaju da neko dođe. Dakle, ako ste u Crnoj Gori, a avgust je mesec, nema razloga, ono, verovatno dosta ljudi trenutno u Crnoj Gori na godišnjem odmoru, izdvojite jedan dan, spakujte se do Lucinja, kontaktirajte ljudi i da vidite flamingose u prirodi. I mislim da u toku jednog dana na Lucinskoj solani u ovom periodu godine, kad već dolaze ono ptice sa severa i tako dalje, možete vidjeti čak do 100 vrsta ptice u jednom danu. Što je neverovatno, svačega ima tamo. Lucinska solana je specifično ultra važno mesto. Marko, se raduješ? A ne ideš ti? A? Ko ide? A, dobro, dobro, pošto mi snimamo sad uskoro tamo u Lucinju neki serijal, pa ćemo videti flamingose. Sad, za koji dan? Sjaj, tako da, ali mislio sam ćeš, Marko, i ti ideš, a nećeš, dobro. Više nemam pojma ni kog de ide. Ništa, sve sam koncept pogubio. Flamingosi, kad su se oni pojavili tu? Flamingosi su dolazili na to područje povremeno, ali su u skorije vreme počeli se gnezde, pre nekoliko godina. Raste im populacija u Mediteranu zbog zaštite. Mm. Znaš, gde god se čovek umešao da zaista pomogne, oni su se vratili. Ima ih dosta u Turskoj, recimo. Ima ih u nekoliko močvara u Albaniji. Tamo sam ih ja isto posmatrao. Tako da sad polako popunjavaju u Grčkoj i tako dalje. Ove godine su prvi put krenuli se gnezdu u Bugarskoj, što je jako zanimljivo. Flamingosi u Bugarskoj. Da, wow, da, da. Zamisli, sjajno. Odeš na more, ono, u Burgasi. A da, kao... tamo, da, ono, zlatni pjasci. Da, da, i flamingosi. Nesebar, kako se zove još. I tako, da, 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 da. Da, wow, sjajno. Sad jedna tema koja je isto važna, vrlo, koji nešto malo znam, zahvaljujući tome što su mi zapravo posredno sarađivali pre nekoliko godina, kada je naša koleginica i prijateljica, pozdravljam ovim putem, Petra Živić, radila zapravo priču o lovokradicama, o krivolovu, je li tako? I jedan od segmenata te priče je zapravo bio i lovljenje ptica. Tada u tom dokumentarnom filmu sećam se da je glavna stvar bila uhvatiti trenutak kada uhvatiti ih u krivolovu, kako se zove, vabilice, korišćenje vabilice, ali tako. E sada, ajde, mislim, o krivolovu ćeš ti bolje pričati, jer između ostalo je kada sam se pripremao ja malo za ovu epizodu i kao tražio tvoje ime online, boga mi, po lovačkim forumima te spominju. Spominju i mene i familiju. I svašta nešto, boga mi, onako, da. Znaš, ne da. Baš biranim jezikom. Pa ne, ali to je znak da u Srbiji kad te ne vole oni koji prave sranje, znači da uspevaš. Da, i da, da si na dobrom putu. Ajde samo, napravit ću kratak uvod. Koliko vi treba da, kakav čovek u stvari treba da budete da ubijate ptice? Ne moramo to zvati lovom ili šta god, ali pucati na pticu iz vatrenog oružja je, malo je reći zločin.
Mislim, čemu to? Zašto to radimo? Pritom, masa ljudi to neće ni da jede. Ja sam prisustvovao situacijama gde ljudi ubiju tamo grlice, gugutke, divlje golubove i bace ih psima ili bace u kontejner. Dakle, poenta je oduzimanje života, što je zaista, meni je to odvratno. Jedem meso, nemam problem s tim i znam da ljudi to su radili i radit će verovatno, ali moramo malo da neke stvari rešimo. Dakle, to nije u današnje vreme potreba čoveka da bi opstao. To je čist hir. I lov se pretvori u velikoj meri u stvari u ono, uzbuđenje, adrenalinsko nešto. U sport. Ne može biti sport. Ne, sport je kad je neko ravnopravan. Ja ne znam pri čemu je ravnopravna iznurena grlica koja leti 1000 km i čeka čovek koji ima pušku petometku. I napuni olovnom sačmu, unutra ima 33 grama sačme. Mislim, šta je tu sportski? Aj damo drugom čoveku pušku, pa nek se rokaju međusobno, to je sport. Ne. Gluposti. Ono, ovaj, nisam de facto protiv svakog vrste lova, da odmah to razjasnimo, jer kao što sam rekao, na samom početku dolazim iz porodice gde je lov bio velika tradicija, verovatno više neće biti, i nemam ono sad kao gađenje prema svemu tome, ali ko pucati na ptice iz hobija, da, iz toga sad, što... Da, ono što se često pominje kada je lov u pitanju jeste nekakva planska kontrola populacije. Koje populacije? Grlice koje nestaje? Ne, mislim na ptice, mislim... A znam, naš, to se ne radi tako. Ajde da razjasnimo neke stvari. Prilično dugo sam u toj materiji, ovo je duže 20 godina. Najveći deo lovaca su ljudi koji su hobisti i oni su ljudi drugih profesija. Dakle, oni mogu misliti da se razumeju te stvari, ali oni nisu stručni za to. Da. Neko se školuje da bi se bavio lovstvom, za to postoje fakulteti kao što je Šumarski u Beogradu ili PMF u Novom Sadu ili se ljudi specijalizuju za neke druge stvari. U principu lov je nešto između poljoprivrede i zaštite prirode, biologije. To je negde nešto između. Lov je, odnosno lovstvo je gazdovanje nečim. A gazdovanje podrazumeva malo nauke, malo veštine, malo znanja. Ako sad svako tvrdi za sebe da je tu da bi regulisao brojnost nečega u prirodi, majko moja. Za početak, u Srbiji ima više od 20 vrsta pataka. Evo, ja bih voleo da vidim da mi neko dovede 10 lovaca koji će da prepozna više od 5 vrsta. Ili da razlikuje ženke. Pa mi kad radimo obuke za ljude koji su ornitolozi višegodišnji, oni se muče da raspoznaju ženku čegrtuše, koja je strogo zaštićena vrsta, od ženke patke gluvare na koju sme da se puca. Jel' tako? Da. Znači, sad kao ide neko da kontroliše brojnost gluvare. Na osnovu čega? Na osnovu kojih brojki? Koja nauka stoji iza toga? Nema to veze s tim. Jasne. Dakle, negde mora čovjek da interveniše kad su u pitanju zarazne bolesti, kad je u pitanju rastuća populacija divlje svinje koja može praviti štetu, čak bude opasna za ljude i tako dalje. Ali šta ti kontrolišaš kad pucaš na grlicu i prepelicu? I pritom u ovoj državi u kojoj je nauka i struka, one se nalaze u crvenoj knjezi. Te dve ptice su unutra. To crveni, to vrišti. Da. I onda neko hoće da ih lovi. O čemu koliko su ugrožene? Pa prilično. Obe vrste se smatruju ugroženim vrstama. Evo vidjet ćeš tu, jedna je ranjiva. I sad šta je stvar za grlicu? Što je njoj podignut status ranjivosti, odnosno ugroženosti na nivou Evrope i ne sme da se pogleda popreko, kamo li da se puca. Mm-hmm. Mi smo izgubili njih 60, 70, 80% odnosno na nešto što je nekad bilo. Znači jedan primjer. Od 80. do 90. godine lovni turizam... Prepelica. Da, lovni turizam je bio jako razvijen. Na nivou Jugoslavije, bivše posebno u Vojvodini, smatra se da je ulovljeno više od 1.000.000 komada prepelice grlice za tih 10 godina. Wow. Znači, to se lovilo industrijskim načinom lova, da bi se zadovoljile potrebe Italijana koji, kad dođu na odmor, ovde dolaze na 3K turizam. To ću malo kasnije da objasnim. 3K turizam, i to tako znamo krivolov, kurve i kokain. To tako se zove taj... Hardcore, da. Pa hardcore, šta da radimo? Mislim, ono, uključujući to da povremeno dobijemo informacije ko organizuje za njih maloletnice, u kojim gradovima, gde organizuju elitnu prostituciju i tako dalje. Stvarno. Da, mislim ono... Pa mislim zbog čega i za najvećeg dela tog lovnog turizma koji uključuje Italijane, koje love sitnu divljač, stoje bivši političari, ljudi koji su aktivni trenutno u policiji, bivši aktivni policijski oficiri i tako dalje. Nek mi neko postavi pitanje. U Srbiji trenutno funkcioniše 5-6 lovno-turističke agencije koje nisu registrovane. Ilegalno rade. Dovode ljudi, uzimaju keš na ruke, dogovaraju se sa lovištima koje kuda. Sve se radi za keš. Niko ih ne kontroliše. To je ta situacija. Imali smo jednog bivšeg ambasadora jedne države s Bliskog istoka koji je bio aktivan u Srbiji. Dakle, dok je bio ambasador, imao i privatnu firmu. Kao ambasador je imao privatan biznis i dovodio ljude u Banat i radili šta su radili. I to je sve poznato onima koji je trebao da bude poznato i ništa od toga.
možemo do sutra o tome da pričamo. Ali gde god smo krenuli u malo ozbiljnije da ispipamo taj krivolov, svuda se nailaze na ljudi iz institucija. Dakle, svi su pokriveni. I posao se skoro nikad ne uradi do kraja zato što neko stopira, blokira. Gde god da naletimo, sad recimo patrolom policije na nekog da krivolovi, tu zvone telefoni 24 sata. Kum, prijatelj, lokalni koordinator partije, predsednik opštine, načelnik policije, to se zove tužilac, budi se u 2-3 noću. Ludilo. Svi su jako uvezani. Ogroman je keš u pitanju. Ilegalno ubijanje, korišćenje divljih životinja i prirodnih resursa je treći najorganizovani kriminal na svetu. Po obrtu, koji se meri desetinama milijardi dolara godišnje. Ništa mi nismo isključeni iz toga. Daću još jedan drastičan primer. U septembru ili oktobru, ali mislim da kada je septembru, početak oktobra 2001. godine, je na granici Slovenije i Italije zaustavljen kamion sa preko 120.000 ubijenih ptica koje su došle iz Vojvodine. To je najveći zaplenjen tovar ilegalno ubijenih divljih životinja na planeti. Je došao iz Vojvodine u periodu demokratskih promjena, cvetanja države, šta ti ja znam. 2001. godine 121.600 nešto komada, a ko želi da proveri, nek pogleda naš ovaj sajt Poslednji let ili nek pogleda stare vesti. Ima ih još uvek na netu, su aktivne. U jednom kamionu hladnjači. I to je bilo zamaskirano iza nekog ogromnog drveta. Zamisli sad ono dođeš na granicu, ogromno drvo u hladnjači. Da. 2,5 godine italijanska policija pratila taj slučaj. Za to vreme, oni koji bolje poznaju situaciju kažu da je preko 2 miliona ptica izlovljeno iz Srbije. Čak i za vreme sankcije i svega ostalog. Italijani ne mare mnogo za politiku i sankcije. To je otišlo u italijanske restorane. Oni jedu slavuje, oni jedu grmuša, oni jedu vrapce napunjene začinima i sličnim, da kažem, sranjima i to košta 50, 100, 150 evra porcija te hrane. Oni su u svojoj zemlji pobili skoro sve. Njima se trebaju nova tržišta. Gde to rade? Wow, znači, nismo jedini sa tim problemom. Znači, kako jedini? Mi smo ne jedini, nego kao... I šta je sa stvar? Da, to toliko drastično to ti jest. Ti imaš mnogo drastičnije primjere od Srbije. Recimo Malta, katastrofa. Država od ne znam koliko stanovnika, svaki treći ima pušku. Ali nije on lovac, on je krivolovac. Bio sam na Malti i znamo čemu pričam. Kipar, gde ljudi mrežama hvataju milione ptica i prave turši od mrtvih ptica. Šta? Turši od stavlja ih u tegle i prave turši i to jedu i to se nosi. To je inače zabranjeno, ali čak se uhvatili jednog njihovog ministra koji to naručivo u restoranu. Imaš Italiju gde je pakao, imaš Francusku koja ima preko 2 miliona lovaca, ne mogu da ih zaustave. Jako su moćni u parlamentu i svuda Španiju, gde je to problem. Gde god je Evropska unija udarila malo jači pritisak, jel tako, na te države, oni onda svoj problem izvoze napolje. I onda jedna od prvih destinacija gde dolaze lovci, odnosno, izvinjam se, krivolovci, u Srbiju su sa Malte, Kipra, Grčke. Gde god je malo veći pritisak, oni dolaze kod nas. Zašto? Eldorado za budale. Da, to sam video kada je rađen taj dokumentarac, ovaj, da je dosta ljudi sa kojima se razgovaralo su bili stranci. Ono, grupa lovaca i dobar fin procenat tu zapravo su stranci koji... Pa velika razlika između ljudi koji dolaze u lov, recimo na srndaća, jelena, trofejnog divljeg vepra, vuka, nikako, to ne bi nikad podržao. Ali, znaš, on je tu jedna, dve životinje, to je regulisano, plaćeno, on je i to, ne znam, trofej, i on ode. Ali ovi mesari koji pucaju na te male životinje, oni njima naprave, recimo, jedan lovno-turistički dan, tako se kaže. Smeste ih negde i onda ide to sve prateće taj 3K i tako dalje. To su obično neki likovi 50 plus godina, pobegnu od žene, od kuće, od posla, od nerviranja, dođu u iživljavanje ovde, pre podne pucaju na prepelice. To krene u 6 ujutru, vabilica radila celu noć, tako dalje. Šta je vabilica, to objasni ljudima. Vabilica je uređaj koji proizvodi zvuk koji je nasnimljen zvuk divlje životinje. To može biti magnetofonska, MP3 vabilica, znači mora da ima proizvođač zvuka, nosač zvuka, kabel, izvor napajanja i zvučnik. Da. To može biti na kraju krajeva i jak mobilni telefon. I služi da namami životinje. Ako prepelice se sele noću, i lete na visine 500 metara, 1000 metara, 2000 metara. One kad čuju glasan zvuk sa nekog njive, livade, polja, pašnjaka, čega god, one misle da je dole bezbedno i da ima puno klope i celo jato sleti. I onda ujutro rano, kad još uvek rosa, kad svi imaju dobar miris, pojavi se ekipa i pobije ih sve. Retko koja prepelica to preživi. Mi smo noću dok radimo na terenu, dok te slučajeve otkrivamo, nalazili prepelice koje fizički stoje na zvučniku koji ima preko 100 decibela. Ona je ugluvela. Da. Ali nju taj zvuk toliko iritira glas mužjaka da je drugi mužjak sleteo tu, traži gde je ova i tako dalje. Dakle, to nije lov, to je masakr. Što manje ptice ima u prirodi, oni primenjuju sve drastičnije metode.
i znaju to ovi koji krivolove. Oni kažu, divljači nema kao ranije. Pa moramo sad više da se potrebimo da ih ubijemo. Da. Znači, potpuno jedna bolest na psihologiju. Umesto da kažu, toga ima sve manje, prekinut ćemo to da radimo, evo, orijentisat ćemo se, ne znam, proizvodit ćemo više fazana, ali proizvešit ćemo fazane, možemo da ih gajimo, pustit ćemo 5 miliona fazana više i zadovoljit ćemo svoju potrebu za ubijanjem. Ne, oni vrše veći pritisak na onoga, na ono čega ima sve manje, a to su te, pre svega, ptice selice. Šta se događa? Ovi naši ih love vabilicama. I Srbija je inače prva država na tom putu sa severa u kojoj se ptice love vabilicama. Nema toga u Evropskoj uniji, to je čao. Ubiju ih kod nas, jedan deo. Sljedeći deo odlazi u Grčku, tamo je problem. Onda odu na neka ostrava u Mediteranu i onda dođu sever Afrike, Bliski istok. Pakao. Da. Koliko se njih vraća? Sve manje i manje. Šta je sa staništima? Izgubili su ih. Preorana, zapaljena. Šta je sa klimatskim promjenama? Katastrofa. I onda je ptica, naravno, sve manje i manje. Taj stok, populacija koja je nekad postojala, ona nestaje. Ali oni i dalje kao... I onda kažu, i sad pazi ovo, jednu grlicu da ubiješ u Srbiji, platiš manje nego da popiješ kafu ovde u kafiću. To je ugrožena vrsta. Ona košta 2,5 evra. 2,5 evra po grlici? Po komadu. A prepelica 1,5 evra ili 2 evra. I šta onda oni rade? Evo ovako. Prosečno lovište ima recimo kvotu godišnje između 100, 150, 200, 250 jedinki. Celo lovište koje može biti recimo 4000 hektara, na primjer. Celo lovište za izlov prepelice, evo daću ti primjer. I onda oni kažu, njima država kaže, ok, oni naprave, inače, dužni su da jave koliko životinja imaju u lovištu, da bi im država dala da odstrele, ne znam, 10%. Naprimjer, ti si izbrojao 150 crna, na primjer, i država kaže, možeš da odstreliš 15, 20, ili kako to već ide. I to se radi u proleće. Tad se broje zečevi, srne, divlje svinje, čak i lisica, ne znam šta mogu. Ali oni tad prijavljuju brojnosti prepelice i grlice u martu, a one su tad u Africi. Znači, stavljaju se cifre iz glave. 40-50 godina se lupetaju brojnosti. Ti brojiš nešto. Evo, izbroji sad koliko ovde ima piksija u ovoj sobi koji nije tu. Pa da. Nema ga. A napisat ćemo jednog za svaki slučaj. Razumeš? E, to se radi. I šta se onda događa? Oni imaju kvotu 250 komada. Na vabilicu, koja je lepo postavljena, stave više komada, oni za jutro mogu da ubiju 150-200. A oni love 60 dana. Znači, oni izlove ono što im je država dala kvotom, gde oni kao plate neku taksu za 2 vikenda. A lovna sezona traje 8 ili 9 vikenda. I plus radni dani. Krade se, neviđeno se krade. I onda prijave brojke, te pokradene brojke prijave između 35 i 40 hiljada. A gde je krivolovno sve to? Pa verovatno puta 5 do puta 10. Ko ima štetu od toga? Svi, apsolutno. Država nema nikakav prihod. Pritom, dobar deo tih lovaca je došao kod tebe, ti mu praviš klopu, ti mu se organizuješ. Nije prijavljen. Masa njih dolazi tako da čak se nije prijavilo uredno ni kao lovac, nego kao ono, ima pasoš, ruke u džepove. On dođe i ovi mu daju pušku u da. Ruke i on ide radi šta radi. Znači, nije prijavljen kao lovni. Jel ti moraš imati pozivno pismo od agencije da dolaziš kao gost da loviš. I kažem, ovi koji idu na taj visoki lovni turizam, to srna, divlja svinja, to je okej, to je čisto. Jel, oni idu kod mnogo ozbiljnih gazda. Idu u državne firme, Vojvodina šume, Srbija šume i tako dalje, u neka lovišta, lovačka udruženja koja rade dobro svoj posao. Ali ovo na sitno divljač, pa kao. I onda pre podne roku i grlica, onda malo odmora, onda izađu na vodu, ubije divlje patke, onda uveče čekaju na preletu gugutke i grlice. To je masakr. Samo sve u brojkama. I onda kad pogledaš, evo samim, svako može da pogleda, sam reklame. I onda kaže ovako, na jednom mjestu jedna turistička agencija iz Bačke Topole i jedna iz okoline Leskovca. Kažu, garantujem ulov od 1000 prepelica. Po lovcu. Kako, šta ti možda garantuješ? A onda dovode ih u jedno lovište koje ima kvotu od 250 komade. Znači, ti godišnji imaš pravo da ubiješ 250 ptica, ti garantuješ jednom lovcu 1000 komada, a imaš takvih 20 lovaca. Kako je moguće da, naš, ono, ovakve stvari o kojima govoriš postoje u toj meri, u tom obimu ovaj 2023. godine. Mislim, znaš, prosto mi zvuči preterano. Dobro, zvuči mi, ne, kao ne znam, znaš, ne znam ništa o tome. Dobro, navedi mi jednu instituciju ove zemlje u kojoj bi ti kao gurno ruku u vatru i rekao, ona radi svoj posao. E, to što kažeš, da. Da. A opet da se ne naljete drugari, imam i neku rodbinu koja radi u policiji. Nema lovačkog udruženja gde tebi u Vrhušci ne sedi neki aktivan policajac. Da. Ja bi dekretom zabranio da aktivni policajci budu deo lovačkih udruženja. Jel to je direktan sukob interesa?
da li ćeš ti kao aktivan policajac, kad ti neko prijavi krivolov, ići da procesuiraš, da privedeš svog lovočuvara, upravnika, svog drugara s kojim ideš na guloš i da loviš divlje svinje? A nek mi to neko objasni. Da, da. I oni imaju pravo da se udružuju i sve živo da rade. To je sve cool. Ali da li je to okej? Da ti imaš aktivna, uniformisana lica, koja pritom ima i službenu legitimaciju i sve ostalo, koji su članovi udruženja građana, by the way, koje sebe predstavljaju kao paralelne vojne formacije. Ti kad pričaš sa ljudima iz Lovačkog saveza, prva stvar koji kažu, mi smo najveća oružana sila u Srbiji, oni su NGO. Da, da. Registrovani kao 9499, to im je šifra. Udruženje na bazi učlanjenja. To pišu u APR-u. A razgovaraš s njima kao da su oružana formacija. Ne možete nama ništa, mi imamo 400.000 dugi cevi. E, o tome se radi. I onda njima neće niko se zamera. To je mnogo glasača. To je mnogo svojih ljudi tamo. Da, to je mnogo službe. Znaš o kojoj službi pričamo. Mm. To je mnogo ušiju koji gledaju i slušaju. Sve ja to kapiram. Ali dajte da počistimo taj šljam. Da, da. Tamo je mali broj ljudi pravi problem. Ali pravi strašna sranja. Mali broj ljudi. Ljudi iz lovačkih udruženja nazovu dan i noć kad počne sezona, mole da im pomognemo da očistimo šljam iz njihovih radova. Ne znaju šta da rade. Nekima zapale kuću kad prijave krivolov. Stvarno. Unište automobile. Izgube posao zbog toga. Znači to dotle ide. Kako, mislim, znaš, zato što hoću da kažem, znaš, teško mi je da vodim ovaj razgovor jer su to stvari o kojima ne znam ništa. Znaš, ali ne samo što ne znam ništa, nego što imam utisak, ok, ja nisam neko ko je u tom pogledu najinformisanija osoba na svetu. Znaš, ne mogu da se pohvalim da, ono, pre svega zbog sobstvene mentalne higijene, ono, umorio sam se od toga, ne pratim na dnevnom nivou vesti, politiku i to, jednostavno ne mogu. Jednostavno, ono, znaš ako se kaže, ovaj, ako ne čitaš vesti, onda si neinformisan, a ako čitaš vesti, onda si pogrešno informisan. Znaš, kao, da, da, znaš da. I onda sad ti biriš šta ti je gore od ta dva. Ovaj, ali se trudim koliko mogu da pratim ono što su ključne stvari, ali ne pamtim da sam ikada ove stvari ili ove teme video kao neke udarne vesti u bilo kom trenutku, znaš. Ima ih, ali ovaj, vrlo je zanimljivo to kako pojedini mediji cenzurišu takve teme. Mi pošaljemo saopštenje za medije i nešto ode, ali uglavnom ove teme ne idu. Ne znaju koga će da zakače. Evo ti recimo je poslednji slučaj masovnih ovih ubistava koji je bio ovde kod Aranđelovca, Mladenovca. Šta je bilo, ne znam, nisam u toku. Pa ono pucanje kad je momak taj... Misliš na ove, Dubona i ovo što je bilo, Čak i nakon toga, koje su oružje oni našli kod tog nekog njegovog rođaka i tako dalje. Samo lovačko oružje. Mm-hmm. Znači neko je bio krivolovac. Bez da ulazimo od časnih lovaca ima desetine hiljada. Kapa gore, samo napred. Ali dajte onaj manji deo koji pravi sranja da ga isklonimo. Njima će biti lakše, svima će biti bolje. Mm. Ja samo očekujem da se ta većina zdravorazumskih ljudi digne i da kaže, dosta je. Da se ne gledamo ono kako se ko zove, koje partije, za koji klub navija. Ne, nego kriminal mora da se očisti. Jer ne može, dalje ne može tako. Onaj slučaj koji je bio masovnih ubistava takođe kod Cente, pre, ne znam, 7, 8, 9 godina. Mm. Čovjek je bio lovočuvar. I nekoliko puta je prijavljivano da je on pretio svoje porodice svem ostalom. Policija mu nije uzela oružje. Zato što je neko iz... Zato što je, ali načelnik policije ili ko je bio predsednik lovačkog udruženja. Nije htio svom lovočuvaru da uzme oružje. Čovjek je ubio 6-7 ljudi. Da su mu uzeli oružje, do toga ne bi došlo. Da. Milion je takvih slučajeva. Mm. Znači, ovi koji su bahati, a najbahati su oni koji imaju pucu, oni na kraju prave strašan problem. I to su ljudi koji pokrivaju ne... Onih časnih, opet kažu, ima sasvim dovoljno da urade nešto sa ovima koji prave problem. I onda svi ćute, znaš. Neće niko da se zameri, obično su to neke male sredine, pa neće da svedoče, pa kažu lažno, pa da, znaš. Mm. Svačega tu ima. Ali problem sprege uniformisanih lica, institucija koja ne rade svoj posao, katastrofa. Jednom smo otišli na teren sa inspektorkom šumarsko-lovnom iz Vojvodine, da ne imenujem. I odveli da je pokažemo vabilice koje rade na njivi. On je aktivan inspektor, duže od 20 godina. Kaže ona, ja prvi put u životu vidim taj uređaj. A oko nas zvone vabilice u Sremu. Ja kažem, pa kako to da nikad niste to našli? Kaže, pa oni, ja kad idem u kontrolu lovišta, ja se njima najavim i to je to. Da, nema. Kako ćeš ti naći kriminal ako se najavljuješ ljudima? Kakav je to sistem gde se ti najavljuješ nekome ko krivolovi? E, dolazim kod vas, aha, dobro, oni ko nestave na njivu ili ugase. Pa normalno nećeš naći. Znači ona za 20 godina rada to nije videla. Da. A mi je kažemo, mi ćemo u toku noći da nađemo sad 30 uređaja ako krenete s nama.
i da vam pokažemo gde se to radi. Ne, ne mogu, ja ne mogu. Kako izgledaju te noćne patrole? Ide to noćne patrole? Noćne patrole, a meni će ove godine biti 10. jubilarna godina. Ja sam počeo 2014. i ono, apsolutni sam veteran. Noćna patrola je iscrpljujuća. Mi krećemo 7-8 uveče, odaberemo prostor koji nam je interesantan, gde imamo dovoljno podataka, gde znamo... A kako se, samo sekund, kako se pripremate za noćne patrole? Morate nešto posebno obučeni da budete obeleženi, signalizacija neka... Imam dosta tih nekih stvari. Oprema koju nosite, zaštitna oprema, komunikacija, sve to, ne mogu baš da, što kaže, da odajem neke finte starih majstora, a ima tu dosta neke pripreme i onda znamo gde idemo, pošto već dugo vremena imamo informacije i tako dalje i tako dalje, onda nekad i targetiramo neke neke ekipe. Ono što je dobro jeste da je od pre nekoliko godina u Srbiji formirana jedinica za sprečavanje suzbijanje ekološkog kriminala i zaštitu životne sredine pri MUP-u i tamo rade neki sjajni ljudi. Meni to uliva nadu da će ljudi koji su visoko specijalizovani zaista raditi svoj posao i već smo imali s njima neke sjajne akcije. Nije lepo to što su načelnika sklonili odmah kad je došao novi ministar policije, ali dobro, verovatno to tako u svim državama funkcioniše, samo neko oni njima daju mogućnost da rade ono zašto su oni statutarno, jel tako, dokumentima određeni, a u nama će imati savršenog partnera. Mi sad da im damo na tacnu koliko ljudi oni ne mogu da stignu da urade. Dakle, toliko informacije imamo, jel stvarno imamo oči i uši, ono u malim sredinama, velikim sredinama, članove, saradnike, čestite ljude koji imaju muka. Da. Što liko je dobrih lovaca, oni su tako nemoćni. Jel šta je problem? On će sada se zameri nekome upravniku lovačkog udruženja koji je policajac. I ovaj će da kaže da nekom preti ispred zadruge oduzmemo oružje. To su lažne prijeve, to je ludilo. Jel ti kad si vlasnik naoružanja na svaku kao moguću pretnju i tako dalje dođe ti patrola i ostaneš bez oružja. Postoji šansa da ostane bez oružja trajno, da više nikad ne mogu da lovi, onda ćute. Da, to je problem kada te sistem užas usisa u jednom trenutku dok se ti iščupaš iz njega, prođe. A divnih ljudi tu ima, divnih ljudi. Divni. Mi smo u prošlom sazivu upravnog odbora imali čovjeka koji je bio šef svog lovačkog udruženja koji je fantazija. On ne dozvoljava te svinjarije kod sebe. Tamo ne može. Ali kad znaš da to neko tome vodi računa, na drugim mestima, kao u bojština. Jasno, jasno, jasno. Čoveče, neverovatno, e. Neverovatno. Hajde da sam prebacio malo na, mislim, to su sada, držimo se mi ipak tih, držimo se te tema, ne sad konkretno krivolova, ali sad taj, sad pored biološke neobrazovanosti, jel te, i problema biološkog diverziteta, dakle globalna kriza, jel te, diverziteta, kako ona izgleda kod nas danas? Dakle, kad govorimo koliko je staništa, na primjer, izgubljeno, koja su staništa, na primjer, kritična i šta možemo da uradimo u vezi sa njima. Dakle, kad govorimo o tome, ne mislim samo na ovako je kao priroda namenila, ovo je sada ljudska naseobina i sad ti u tom sukobu, znaš, kažeš kao je, treba samo da uklonimo ljude, jer mislim da to u ovom trenutku nije ni realno, ni... Nemoguće. Apsolutno nemoguće i nešto što je ono Don Kihotovska borba. Ali ako govorimo o nekakvoj simbiozi, ako govorimo o nekakvim rešenjima koja mogu da budu dobra i za jednu i za drugu stranu, to je ono za što verovatno postoje znanja. Ok, verovatno malo teže naći kadar ili finansiranja, ali ukoliko postoji znanje i ukoliko znamo da je to pravo i trajno rešenje dugoročno za nas, ali da fali eto u ovom konkretnom slučaju, na primjer, politička volja ili nešto, kada bi sad ti imao ono magični štapić, kao koje su to neke, ajde, na, ne znam kako bih nazvao, u nedostatku boljeg izraza, crvene zone na našem podneblju, zbog čega su crvene zone i šta bi njima moglo da se uradi i kako bi se situacija promenila kada bi se to uradilo? Mi prilično često i obimno komuniciramo sa građanima kroz neke razne nivoje komunikacije. Oni kad, ovo je laičko pitanje, šta mogu ja da uradim da pticama bude bolje? I prvi odgovor moj, ako se ja javim ili ako odgovorim u razgovoru, kako god ja kažem, nemojte uraditi ništa loše. A onda ćemo da vidimo šta ćemo dobro da uradimo. Svrha dobrog upravljanja svakom državom je da se spreči da zlo prevlada, da se donose loše odluke. A loše odluke nas koštaju čistog vazduha, čiste vode, zagađenosti tla, loših procena, gde otvarati i ne otvarati rudnik, kakvu ćemo hranu jesti i gde ćemo decu gajiti. To su loše odluke. Postoje i jeftine i skupe odluke, a nije ni svaka skupa dobra, nije ni svaka jeftina loša i obrnuta. Treba mudrosti, ali treba znanja. U ovoj zemlji postoje institucije koje imaju znanje i mogućnosti, ali njih niko ne sluša.
ne može, znaš, možda ti fali neki kadar za nešto, ali to se outsource, to možda dovedeš čoveka, pitaš, ti napravi studiju. Ali džaba kad to nema ko da sluša. Ljubljana je grad, glavni grad Slovenije koji pije vodu koja je jedno nešto malo prerađena iz Save. A ovdje u Savi čovjek ne sme se okupa. To je ista reka. Da, da. To je ista reka, je li tako? Samo njihova sreća da su uzvodno. Njihova sreća da su Slovenija. Da, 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 to, to. I oni da su ovdje, Beograd bi kao jedini glavni grad ovoliko veliki u Evropi imao prečistač otpadnih voda. Ne može niko da me ubedi da je bitniji nacionalni stadion od prečistača otpadnih voda. Ne može niko da me ubedi da je bitnije da u Beogradu bude tri nova bulevara umjesto da se oko grada posadi prsten od 5000 hektara šume koja će da apsorbuje sve ovo što se ovde proizvede, što zagađuje ljudi. Beogradu da nije Košave, udavili bi se svi. Mm. Beograd živi zbog Košave i ove dve reke. Toliko je stvar dovedena. Ono, doterali smo cara do Duvara i nije to samo ovde. Pogledaj gradove, druge gradove koji se nalaze u Kotlinama, Valjevo, Požega, Čačak. Gde god da zagrebeš malo, kakav je kvalitet vazduha tamo. I to je ono što ljudi počinju da primećuju. Mm. Sad je životna sredina u Srbiji političko pitanje. Dobro je da je tako. Smo kasnimo 100 godina. Da, malo više. Kasnimo malo više, ali stvarno je političko pitanje i oko toga se lome koplja. I na to nijedna vlast neće imati adekvatan odgovor, jer sve drugo može da laže. Ne može da me laže vazduh. Ja ga vidim kad je loš. Da. Ja vidim da ne mogu da pijem vodu. Gadna mi je. Možda me lažeš da će penzije biti bolje za 5 godina. Životna sredina mi je već loša. Ja već vidim da nema vrapca, ali već vidim da se pate rode. Da. I ne možeš da me foliraš i njih to boli. Svaku vlast, nebitno koja je vlast u pitanju, životna sredina. I to je prelomna stvar u celom svetu. Lome se koplja. Možeš ti da imaš tehnologiju, keš, kriptovalute, šta ćeš da jedeš i da piješ? Ako su ljudi oko tebe nesrećni i bolesni, nisi niti mnogo bolji. Neće keš da te izvuče. Na kraju idemo svi kod istog lekara. Da, da, da. A oni će zbog ovog i onog razloga da odu u druge države i lečit će te neko ko nije dobar. Da, da. Znači, nije stvar da li ti možda priuštiš. E, to je sad, mi dolazimo na taj prelomni trenutak. Koje su to loše odluke? Pa loše odluke su, recimo, razvijanje turizma na našim visokim planinama. Balkan ostaje bez snega, ostaje bez vode, a mi sad glumimo ovde da smo, ne znam šta, Alpi. Pa u Alpima se gase skijališta. A ti investiraš stotine miliona evra na Staru planinu, Zlatibor, Kopaonik, gde jedva da ima nešto malo snega. I onda umjesto da praviš te gradove i ta naselja dole, a da ljudi cene vrh planine pa da odu gore, pa da se spuštaju dole, jer dole lakše kontrolišaš i saobraćaj i promet i sve, i otpadne vode. Ne, ti dižeš naselja na vrh planine i uništavaš suštinu. Pijaću vodu, šume, praviš klizišta, uništavaš sve što se nalazi dole. I onda kažeš da time što razvijaš, to je počelo još pre 20. godina, time što ćeš razvijati modernski turizam na Staroj planini, ti pomožeš meštanima u 20 okolnih sela. Oni ništa ne prodaju tim hotelima. Taj hotel na Staroj planini nudi viski, strane sireve i neku foru koju imaš svuda u svetu. Nije autentičan, on je dosadan. Da. Mi ništa nismo radili da bi uključili ljude iz Toplog Dola, Temske, ne znam kojih sela, Stare planine, da imaju direktnu korist od toga. Oni se neće obrazovati da rade tamo ni kao sobarice. Dovući će ljude iz Beograda, Novog Sada, Knjaževca. Sve je pogrešno. Koncept razvoja je potpuno pogrešan. Da bi mi rekli da imamo velike hotele. I šta se na kraju događa? Ljudi koji imaju keš u Srbiji na kraju odu jedan, dva puta i skontaju da to nije to. I onda idu druga skijališta, a ova će zvrjati prazna. Golija. Jedna od planina u Srbiji koja je najbogatija vodom. Fantastičnim šumama. Sad je tamo neko doneo skalamerije, stara skijališta, razmontirao skopa i pravi sad skijališta na Goliji. Koliko nama skijališta treba? I koliko planina ćemo da uništimo da bi se skijalo 5000 ljudi? Šta je sad bitnije? Evo ja kao građanin Srbije pitam. Da li je bitnije da nama 10 gradova koji su podnožju tih planina imaju kvalitetnu pijaću vodu, a ne kao Zrenjanin i Kikinda da kupuju svaki dan balone i flaše od PVC-a, ili šta, da se gore skija 5000 ljudi? Kome ide taj keš? Opet velikim lancima, opet, znači ništa ne ostaje u lokalnoj samoupravi. Ništa ne ostaje tim ljudima koji su tamo. Katastrofa, Divčibare. Ja više tamo nogom neću da kračam. To je za mene najveći poraz, jer sam mislio da će to parče raja sačuvati. I to su uništili. Srbija je jedna od retkih zemalja gde vi praktično više nemate pristup rekama. Šta su radili na Divčibarama? Pa to se zida, to se pravi, to kod Dorćal će biti za koju godinu. Stvarno, nisam. Bukvalno zgrada na zgradi, ono, sve su uništili. Nisam znao to. I sad država kao trči neke džepove da sačuva, kao pravi neke rezervate prirode, kasno je. Uništili su tresavske livade koje su bile tamo, uništili su izvore. Ljudi koji žive u podnožju sad piju fekalije. Oni žive, znaš, žive tu 400 godina i njihova stoka, njihova deca, njihove bašte se napajaju vodom s planine. E sad njima dođu ljudi iz velikih gradova i kenjaju im u tu vodu.
Moram da budem tako direktan. I sad ovaj dole treba da bude srećan što ovi dođu da kenjaju u toj vodi 5 dana, a on nema cele godine pije vodu. E mi to radimo jedni drugima, onda pominjemo, ne znam, masone, NATO i ne znam ja šta. To mi radimo jedni drugi. Mi smo najveći neprijatelji sami sebi. Jer nismo mogli da organizujemo prostor koji je naš, koga volimo i kao grčevito se borimo za njega. Pa onda pogledaš druge primere. Na kojoj reci u Srbiji ti sad možeš lako da priđeš do obale? Mi smo privatizovali reke. Naša javna preduzeća su ljudima davale priliku da naprave privremene objekte. Pa ja ne mogu dođem do reke. Mi zimi radimo zimski popis ptica vodenih staništa i moramo sa čamca ili ne znam, sa nekih određenih tačaka. Ne mogu da priđem do raznih reka. Pogledaj naša Veštačka jezera. Ovčarska, Kablarska klisura, jezero Međuvršje. Malte ne odrastao sam tamo. Više od 300 ilegalnih objekata. Gružansko jezero, koje treba da napoja vodom jedan ceo Kragujevac, okupirano ilegalnim vikendicama. To niko ne vidi. Znaš, ti iz svemira možda vidiš ilegalne objekte. I satelita, ali građevinski inspektor ne vidi. Da. Kapiraš? A oni treba da piju tu vodu. Zona uticaja naselja na to jezero treba bude nekoliko kilometara. I likovi naprave septičku jamu na 4 metra od vode. I onda ovi u Kragujevcu treba da su srećeni zbog toga. Ali zato lokalna samouprava u Kniću kaže ne, to je bitno, to je super, to je turizam. Kapiraš? Znači, niko ne razume da ta kratkoročna dobit, to što je on neko tamo dobio malo u kovrti u džep, pa će da pobegne posle mandata, znači da će ostaviti bez vode 300.000 ljudi. Kako nam je jezero, kakve su nam inače Veštačke jezera gde se napajamo vodom? Recimo, evo ti Uvačko jezero, koje treba bude prve klase, je zagađeno zbog klanica i zbog koje kakvih drugih pogona, recimo za preradu mleka u Sjenici. Nema nikakve kontrole. To se ispušta direktno u vodu. Ta voda iz prve klase koja ti ono otprilike zahvatiš i piješ, nekad ulazi u treću, a nekad i u četvrtu. Ej, planinsko jezero. I onda pričamo o drugim stvarima. Šta radimo sa šumama? Mi sečemo prvoklasne šume da bi pravili briket za grejanje. Umesto da razmišljamo o tome kako da nam kuće, zgrade budu efikasne, mi da smanjimo. Ovde niko ne priča o smanjenju potrošnje. Mi stalno pričamo o povećanju potrošnje energije, o povećanju proizvodnje energije u stvari. Hajmo da smanjimo potrebe i onda ćemo lako da regulišemo taj nedostajući deo. Jer onda ako stalno dižemo potrošnju, trošimo, ne znam, 3-4 puta više energije po kvadratnom metru od Norvežana. E, gde oni žive, gde mi živimo? Da. Sve je pogrešno. Da, to su zvanični podaci. Da, i to sve, taj ceh gde plaća mogu, priroda. Gde ljudi mogu, recimo, pogledaju tako te podatke ili komparativno da ih pogledaju? Evo ti, nek pogledaju, recimo, Koalicija 27, to je mreža organizacija koju, u kojoj mi među ostalo radimo, imamo te neke izvešte i senke i tamo mogu naći na sajtu Koalicija 27 fantastične podatke o celoj životnoj sredini. I voda, i vazduh, i biodiverzitet, i ono, legislative i sve. Ko su Koalicija 27? Koalicija 27 je jedna grupa organizacija. Tu su recimo Beogradska otvorena škola, Mlade istraživači Srbije, WWF i tako dalje. Tu smo mi, svi jasne drugih jako kvalitetnih organizacija. Svako je neko u svojoj oblasti obraća pažnje na ono što se dešava. Jasne. I to je sve dostupno. To je dostupno institucijama, građanima, svima. Ali sad treba malo da otvorimo oči. I onda dolazimo na temu šta je s prirodom. Pa plaćamo je. Znaš, mi smo, šta je sad najvažnija stvar? Zato što mi kasnimo u tom nekom razvoju, treba da budemo pametniji. Ako je neko ispred tebe pao, ti ćeš da preskočiš tu prepreku. Mi radimo obrnuto. Mi padamo na istim primjerima kao Belgijanci 55. Ili Norvežani 82. Ne treba da radimo iste greške. E, oni se svi vraćaju nazad. Oni neće da prave greške sa zagađenjem vode, uništavanjem šuma, zemljišta i ostalog. Jedan od najbitnijih resursa u svetu danas je pijaća voda, kvalitetno zemljište za proizvodnju hrane. Šta mi radimo? Mi pravimo divlja naselja na njivama. Mi uništavamo najplodniju oranicu u Evropi zarad čega? To je resurs. I šta je veliki problem sa obradivom zemljom? Neobnovljivi resurs. Gde ćeš je proizvesti? Na Marsu? Kad je ovo ostalo zauzeto ili zagađeno? Gde ti je ostala kvalitetna zemlja za proizvodnju hrane? Pa tamo gde ima. Gde možeš ti proizvesti nove njive? Gde ćeš staviš nove hektare? Nema gde. Dakle, to su resursi i mi uništavamo osnovne resurse za život i sebi i drugim stvorenjima. Misleći da time napredujemo. A to je ta kratkoročna dobit u budžetu, pa kao rastu nam plate. Čekaj bre. Kakve veze ima što rastu plate kad sad ne znam, polovina klinac ima astmu ili neke probleme sa disanjem ili alergije. Da. Ne znam zvanične cifre, ali pogledaj razliku kad si ti bio mali i koliko se ljudi danas žali na alergije, koje su posledica de facto zagađenja i svega ostalo. Da, alergije su baš ono nenormalne, ali se povećao i broj ljudi koji ima astmu, čini mi se. Pa da, ali to ti je manifestacija lošeg stanja vazduha. Hroničan problem. I možda i nekvalitetne hrane i možda, kažem, možda hrane koja je nabiflana antibioticima.
Svačega tu ima. Dakle, znaš, živimo nezdravo, to se manifestuje. I kakav je kvalitet života ako ti trčkaraš stalno kod lekara? Ne možeš da putuješ. Neizvesno ti je sutra. Šta mi znači keš? Da, ne znači ništa. Čemu to sve? Ne, ne, to nema poenta. Kvalitet života je manjak stresa. Mm. Je u stvari da ugodiš, da živiš u nekom socijalno prihvatljivom okruženju, gde je tebi lepo, gde su ljudi, jel tako, zadovoljni i tako dalje. Da. E, tu dole, to je priroda strada zbog toga. Da, to ima onaj čuveni citat nekog od poglavara severnoameričkih domorodaca koji kaže kada beli čovjek bude pobio sve, opustošio sve, znaš, iskoristio. Shvatit će da novac ne može da jede. Tako je, da, shvatit će novac. Ni da ga diše, ni... Ništa, da, nije, može ništa s njime da uradi. To nije ja mislim da je u današnje vreme znanje najjači kapital. Da, malo pre si pomenuo vodena staništa. Zanima me kako stojimo sa ekosistemima ono, tih vodenih staništa i kakvi smo sa pticama koje naseljavaju, jel te, ta vodena staništa. Koji je procenat uopšte ptica koje su kod nas od tih 300 nešto evropskih ptica, koji broj njih stalno obitava ovde, a koji broj njih zapravo tu prolazu i kao privremeno stanište? Pa je ovako, 243-4 vrste, sad zavisi koja je poslednja brojka, se gnezde u Srbiji. Wow, ok, to je dosta veliko. Znači to je 2/3. Ostale su tu redovne, ili povremene, ili jako retko dolaze. Mi smo poslednjih godina zabeležili čak neke ptice Severne Amerike. Kao na primjer? Ili Azije. Američki srebrni vivak. Se pojavi, vivak. Da, vivak, luda ptica skroz, ima ga tu u ovoj knjizi, naravno ptice Srbije i Evrope. On se pojavio, eto, i tako došao i nikoga nije očekivao. I bio, recimo, mislim, na jezeru Rusada. Da. Izvini, gledam kako izgleda. Aha, viđao sam ovu pticu, američki srebrni vivak. Da. Eto, i pisali smo malo o tome. Tako da desi se, znaš, da ptice zalutaju. Evo sad je, recimo, bio neki sredozemni galeb koji je došao skroz sa sredozemne gore u centralnu Mađarsku i tako. Ima neki blesavih priča. Ali, kažem, 2/3 su tu garantovane. Kad govorimo o vodenim staništima različitim, to sad može biti i potok, i rečica, i veća reka, i bara, i jezera, i što god, dobar deo ptica je zavistan od njih. Jer voda je negde jedan od najosnovnijih resursa života. A imaš ptice koje žive samo na vodi. Kao što su razne močvarice, sve vrste pataka. Da. Znam, vodomar, vodenkos, čaplje, orao belorepan koji je, ok, na suvom je njemu gnezdo, ali glavnica klope je na vodi. Mm. Znaš, ima tu galebovi, čigre, razne vrste, barske koke, kokice, petlovani, to sad možemo do sutra da nabrajemo. Pa onda postoje ptice, pevačice koje žive na vodi praktično, skoro sve vrste trstenjaka. To sad imate ovde recimo u blizini Beograda, fenomenalno stanište Veliko Blato, odnosno ribnjak Mikalas. Tu su nam ono super drugari, baš lepo čuvaju taj prostor. 300 hektara jezero, praktično u Beogradu, to je ono, da 10 minuta autom odavde, i tamo možda vidiš u toku godine 150 vrsta ptica. Wow. Tu su čak pelikani sletali pre par godina. Pelikani? Pelikani. Odakle su oni došli? Iz Delta Dunova. Wow, stvarno. Koliko pelikana godišnje dođe od? Pelikana nikad nisam vidio da, uživo. Da, imamo... Znaš koji bi ptici isto volio da imamo uživo? Albatrosa bih volio da je, to? To moraš putovati daleko. Da, ali pelikane već možeš da vidiš između Kladova i ovaj Negotina. Mm-hmm. U tom kraju ih ima već poslednjih 5-6 godina potpuno redovno na Dunavu. I mislimo da će početi se gnezda u skorije vreme, što bi bio znak neverovatan. Inače, Pančevo... Znak čega? Znak oporavka prirode. To je već u nekoj meri vraćanje tih jako ugroženih vrsta je fenomenom. Pančevo je, ja tako mislim, jer sam negde pročitao, dobilo naziv po pancima, odnosno oko Pančeva su bile ogromne močvare u kojima su se gnezdili pelikani. A panac na nekom staroslovenskom ili kako god je pelikan. Ne znam. Moguće da je grad dobio naziv. Mare, proveri etimologiju Pančeva, da, imena Pančeva. Imena moguće Pančeva. Da je to, jel, znaš, sad tu ima vjerojatno razne teorije, ali je panac, tako ga nekad zove u Crnoj Gori, isto je pelikan. Mm-hmm. Tako da i oni se tu pojavljaju. U principu, voda, mi loše čuvamo vode, loše njima upravljamo. Evo još jedan od problema, recimo, močvare koje su isušene, uništene na području Vojvodine, gde ih je nekad bilo puno, su uglavnom pretvorene u ribnjake. Ti ribnjaci sad ili su služili ranije za proizvodnju hrane, pre svega šarana, smuđa, ne znam šta može tamo, još štuka i tako dalje, uglavnom šaranskih vrsta riba, nestaju u poslednje vreme. Nekom nije u interesu da proizvodi ribu. Međutim, vi kad ugasite ribnjak, kao što je fantastičan ribnjak kod Novog Kneževca, kako je bio kod Futoga, kod Novog Sada i neki drugi koji su ugašeni, Svilojevo, recimo, u poslednje vreme je ugašeno, gubi se sve. Mi tamo gubimo ogromne kolonije ptica. Na nekim od tih ribnjaka, recimo, bude po 500 do 1000 parova belobrke čigre. Budu velike kolonije čaplje. Recimo čaplja kašičar se zove, jako zanimljiva vrsta što ima dugačak kljun,
kašikom onako. Aha, da, znam ko je. Da, da, one recimo vole da budu na ribnjacima. Ne prave nikakvu štetu na ribnjacima, jer odu van ribnjaka kada klopaju neke skroz druge životinjice, ali na ribnjaku traže sklonište, jer je to velika vodena površina, ima trske. Šta ono jede čoveče sa takvim kljunom? Pa jako sitnu ribu kedere ili koje kakve insekte ili druge životinjice koje filtrira u vodi. Znači ona ide, lupka, filtrira vodom, zato ima tu kašiku. Izbaci vodu napolje, a ostavlja te sitne životinje unutra. Imali smo primer... Kakvi su ptice zapravo filteri ono prirode isto, kao i riba, kao i, mislim, bukvalno, fauna dna. Kao... I najveće ludilo sa tim kašičarima je bilo 2006. U septembru ili oktobru smo našli dva kašičara u roze boji u rezervatu Zasavica. Ima fotografija, ko ode na Zasavicu, može da vidi. Bilo nas troje, Dimitrije, Kaća i ja. Kaća je inače naša drugarica, pozdrav za nju, ona je fotograf. Bili smo, videli smo dva kašičara iz daljine, koji su roze, istripovali se da je neka skroz druga vrsta, neka južnoamerička, ne, bili su ovi. Međutim, fore je negde su boravili, verovatno, na severu Afrike. I hranili se isto onim što jedu flamingasi. Da. Odnosno plamenci. I dobili su roze boju. Tako da, mislim da je ta fotografija čak dobila nagradu National Geographic ili tako nešto. U to vreme, ono... Wow, da. Čoveče, neverovatno. Neverovatno. U svakom slučaju, za sam kraj, zanima me, dakle, svi ljudi koji su zainteresovani da, za početak, da nauče nešto više o ornitologiji, jel te, o pticama, o staništima njihovim i kako, recimo, u svojim lokalnim zajednicama mogu da prepoznaju, da učestvuju, dakle, prvi korak je ne radi ništa loše. Absolutno. Onda ćemo da vidimo za dobro. Ali za one koji žele više da se angažuju, više da učestvuju ili možda da posluže kao neka mreža vama za informisanje i tako dalje, kako mogu da vas kontaktiraju? Da li vi uopšte imate neke kurseve, neke obuke, edukacije, da. Ono, izlete? Ima svačega. Ono, kao aj se okupimo i idemo posmatramo ptice. Apsolutno. Evo ovako, mi smo organizovani kao udruženje kome je osnovni cilj da ima veliki broj članova i da obrazuje javnost. Okay. I naravno radimo na svim onim programima koji su istraživanje, konkretna zaštita i tako dalje. Nama je vrlo važno da ljudi dobiju pravovremene i kvalitetne informacije. Mm-hmm. Zato radimo, imamo svoj magazin, radili smo, imamo recimo na YouTube profilu, na YouTube kanalu kod nas recimo kurseve upravo za raspoznavanje ptica u gradovima, vodenih staništa, šuma, bukvalno sat vremena traje kurs i učite uz njega. Napravili smo aplikaciju za mobilne telefone koja je besplatna, zove se Ptice na dlanu, radi na Android i na ovim drugim iOS telefonima, ima neki 260 vrste ptica i na osnovu staništa, boje, ne znam, oblika, lako možete prepoznati pticu. Tamo dobijete još, ako ste uključeni na internet, možete čujete kako se koja ptica oglašava i tako dalje. Radimo izlete tokom godine, pre svega za članove, ali i za javnost. Jedan od najvećih događaja je prvi vikend oktobra. Ove godine mislim da je to poslednji dan septembra, prvi dan oktobra, tako nešto. Imaćemo verovatno preko 40-45 izleta širom Srbije, gde mi otvorimo vrata u rezervatima, na cool mestima, a zamolimo naše članove i prijatelje da budu vodiči, svako može doći. I onda na licu mesta da se ljudi upoznaju, imamo tu sad neke brakove su se rodili, deca se rodila nakon tih izleta, ono, yes. Potpuni haos. I fantastična prijateljstva, znaš, sad ljudi putuju zajedno i to sve. I onda ljudima na licu mesta pokažemo to područje, ispričamo istorijatu i ptica po ptica, šta su videli i da zapamte, da prepoznaju oglašavanja. Znaš, svi su spremni, imamo fantazija ekipu koja zna skoro sve, skoro svemu. Tako mogu da kažem. I to je neki taj prvi korak. Primetili smo ogromnu promenu nakon korone. Došlo nam je iz dupeta u glavu, puno stvari. Ljudi jednostavno žele napolje. Posebno, znaš, ono, mlađi ljudi... Izvini, ali pre toga, da li je korona, lockdown i smanjevanje saobraćaja, gašenje industrija brojnih, se pokazalo na staništima? Jeste del, ali to je samo kratko bilo. To je bilo pola godine, godinu i na kraju smo nastavili još gore stvari da radimo. Okej, ja sam se ponadam se barem nekoj on optimističnoj informaciji. Ali, ne, ali gledaj, promenilo je svest ljudi. Mi smo prvi put počeli da dobijamo pozive tipa, ja čujem pticu u mom dvorištu. Zašto? Nema saobraćaja. I ljudi su počeli da gledaju kao, ja gledam kroz prozor ceo dan neku zanimljivu pticu, imam plavo perje na krilu. Sojka, odnosno kreje. I onda, znaš, kreću takva pitanja. Onda ljudi su shvatili da je to zaključavanje, da je to ograničenje slobode u stvari najgora stvar. Ko ima najviše slobode da se kreće? Ptica. Koju stvar najčešće vidiš kroz prozor? Pticu. I njih je ptica asocijirala na slobodu. I nama je naglo počeo da skače i broj članova i saradnika i svega nakon korone. Meni je cela ta situacija je tužna, ali promjena svesti kod ljudi jako raduje.
Da. I sad ljudi su kao, a, znaš, imam klince, nema tržni centar, nema igraonica, ajmo napolje. I ja pitam naše prijatelje, recimo Simke koji vodi rezervat na Zasavici, kaže, ranije, pre korone, retkog ludaka nađeš da šeta pašnikom. Sad ne možemo lako da ih vratimo. Da. Ogromne razlike. E, naravno, tu nastaje problem što ljudi ne znaju kako da se ponašaju u prirodi. Tu mi treba sad da ih naučimo. Znači, ne možeš da guraš ruku, znači, vidiš zmiju, sad ti guraš ruku u nju. Ne smiješ da teraš životinje, da ih bacaš otpad, lomiš grane, pališ vatru gde hoćeš. To je bitno. Ako si na polju, moraš da poštuješ prostor oko sebe. Ti si tu gost. Mm. Nije prostor gost kod tebe. Tako je, mi smo u prirodi uvek gosti. Ništa to nije naše. Ti si gost. I vremenski i prostorno si gost. E tu mi stupamo na scenu. Onda ljudima dajemo osnovne informacije. Znaš, često nas zove i pitaju gde da odem za vikend. Aha, imate porodicu s malom decom, ok, onda im treba nekde da imaju blizu i toalet i restoran i možda nekog vodiča, onda ih lagano usmeravamo i to ide na bolje. Hmm. Samo opet ponavljam, kasnimo jedno 5 decenija, ali sve ok. Ali dobro, sve ok. Dakle, ti ćeš meni poslati sve relevantne podatke, ovaj, odnosno za kopanje informacija, mi ćemo to sve da stavimo u opis ove epizode, tako da ljudi mogu i da vas kontaktiraju ili možda čak i doniraju ukoliko takve opcije postoje i naravno ukoliko su zainteresovani se priključe ili obrazuju na bilo koji način, ostavit ćemo sve relevantne podatke, računamo to ćeš ti da mi ih pošalješ i to je to. Hvala ti puno, Kućo. Hvala ti, ovo je bila velika čast. Mislim, kad zamislim samo ko je sve ovde sedeo i kakvi sjajni ljudi su pričali, ovo je top. Hvala tebi puno na iscrpnim informacijama, na strasti koju gajiš i na neumornoj borbi za ipak neko bolje sutra ovde. Nema odustajanja. To je to, nema odustajanja. Hvala ti, stigli smo do kraja. Ćao. Hmm.